Dobro veče, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pitam za druga. Kako Milan voli da kaže, večeras će da gori Balkan, ne samo Balkan, goriće i studiju. Jer ja ovdje neću biti sama. Meni će se pridružiti dva bivša zadrugara. Tačnije, zadrugar i zadrugarka. Poznati su, boga mi, po jako, jako, jako čudnim scenama po zadruzi. Šta su oni to sve radili i kako su se oni tamo ponašali, imat ćete priliku da saznate večeras. Jer, pa kako da vam kažem, kad ih budete vidjeli, znaćete odmah o kome se radi i šta su sve to oni prošli u zadruzi. Da li zajedno, da li ovako odvojeno, vidjet ćete. Uf, kako da počnem ovu emisiju. Svašta se nešto izdešavalo i nekako se uvijek dešava kada ja ne radim i onda imam priliku da to sve ispratim i onda kada dođem na posao imam svašta da vam pričam. Dvije diskvalifikacije. Ni manje, ni više. U toku jedne noći. Diskvalifikovana je učesnica Irina Too Hot jer je samo inicijativno napustila elitu. Isto tako diskvalifikovan je i Adam Đogani po istom postupku. Samo inicijativno napuštanje elite. Znate već, svi ste upućeni u to kada se desi tako nešto i kada samo inicijativno poželite da odete iz realitija u kojem ste potpisali ugovor za učestvovanje, snosite i sankcije. Sankcije su 50.000 eura, tako da Irina i Adam će morati da Pink televiziji isplate kasu. Nažalost, tako je kako je. Neko kaže da nije mogao da izdrži, neko da se nije snašao, ali opet negdje morate da pokušate da ostanete. Nije baš sve ni u tom bježanju. Evo ja kao bivša učesnica zadruge mogu da vam kažem da iz svog iskustva to nije baš pametna odluka i nikom dobro ne donosi. Niti vama, niti televiziji, niti okolini, apsolutno nikom. Pokušajte da izdržite kada ste već odlučili se na taj korak i ostavili sve iza sebe samim ulaskom unutra. To važi za sve buduće takmičare elite. S obzirom da smo imali dvije diskvalifikacije, imali smo i novi ulazak. Ili ti nove ulaske. Ali bolje da kažem novi ulazak zato što se u elitu uselio bračni par. On je bio pobjednik jednog bugarskog realitija. Oboje se bave rvanjem. Upoznali su se u realitiju. E sada, da li će oni okončati svoj brak također u realitiju ili će da očvrsnu svoju ljubav? Ispratit ćemo. Dugi 7 mjeseci je pred nama. Vidjet ćemo šta će se sve dešavati. Onako su ušli su veseli, razigrani. Izgledaju kao pozitivni učesnici. Međutim, elita nije kao što su ostali reality i treba će tu mnogo vremena da se naviknu na nove uslove. E sad, ja sam dosta ispričala, večeras će se meni u studiju pridružiti, kao što sam rekla, jedan dečko koji je, ako se sjećate moje emisije u kojoj je izbio veliki skandal, a to je kada je, pa da kažem, njegova bivša ljubav, bivši prijatelj, odlučio da njemu ukrade automobil ispred Pinkove zgrade. Ni manje, ni više. Dečko je sjeo u automobil, ukrao je njegove ključeve, razbio je njegov automobil, razbio je još par Pinkovih službenih automobila. Došla je policija, uviđaj je napravljen. On je snosio, naravno, sve sankcije koje je trebao da snosi u tom trenutku. Bane Đokić je večera sa nama. Šta će nam Bane ispričati? Šta se sve izdešavalo nakon što je on saznao da je njegov automobil uništen, nakon što je njegov dečko završio u pritvoru? Sve ćemo to imati priliku da čujemo večeras u emisiji Pitam za druga. Drugi gost je neko ko iza sebe ima velike ljubavne, turbulentne odnose. To je Marijana Zonjić. Marijana priprema neke velike projekte. Imaćemo priliku da i od nje čujemo o čemu se tu
radi i šta ona ima da kaže za svoju bivšu drugaricu Maju Marinković. Jer znate da su se njih dvije družile, međutim to prijateljstvo je puklo. Pa eto, čućemo večeras od Marijane kakvo je sada njeno mišljenje o Maji Marinković. Da pređemo na prijatelje naše kuće. Tu je naravno Global Tel koji je zadužen da nas uvijek savršeno dobijete kada pozovete svima poznat broj telefona 0677-300-300. Tu je naravno i Apolon, bog kućne zabave, na kojem možete da pratite domaće, strane, serije i filmove. Možete da imate i program za vaše najmlađe i to sve za samo 399 dinara. Da, dobro ste čuli, jako jeftino, a jako kvalitetno. I to postoji. Kažu, ako ne znaš šta je dobro, pitaj šta je skupo. E, pa nije tako. Vidite da za 399 dinara možete da dobijete nešto što je jako kvalitetno i što može da zabavi cijelu vašu porodicu. Tu je naravno i Red Portal koji je zadužen da uvijek možete da pročitate apsolutno vijesti iz svijeta muzike, zabave, sporta i da uvijek budete u korak sa elitom. A naravno tu je i naš Red Radio koji možete da slušate na 93,7 MHz uz najbolju i najzabavniju muziku. Isto tako možete da ga slušate tako što samo jedan klik napravite na redovom portalu i tu možete da slušate muziku dok onako listate i čitate vijesti. S obzirom da sam završila sa najavom prijatelja naše kuće, možemo da pređemo na prvi smiješni klip za večeras. Ajde zajedno da pogledamo šta se dešava u prvom klipu i ko je akter. Idemo na prvi smiješni klip. Da ti imam zuba te. Dole. Da želim. Kako ne skidaš kamenac, druže? Objasni mi to. Pa nije bilo potrebe. Kako nije? Od kad je to? Od kad smo ovdje? Ne, od prošle godine. Što nisi otišao iz kina? Ma daš koliko mi zanima kamenac. Dođi vam, o mene zanima. E, pa nisam ja konj da ti meni gledaš u zube. Ajde, beži. Dođi da vidim. To ide u moje usta, be, čoveče. A gore? Milica ni manje ni više u ulozi stomatologa. Pregledala je zubiće svom dragom. Kaže, imaš kamenac, moraš to da skidaš. Ja hoću da pogledam šta to ulazi u moja usta. Ali dobro, idemo mi na drugi smiješni klip da vidimo kako je to onako kada, znate kada ste u kući negdje omiljeni i za sebe smatrate da ste najbitniji, najbolji i najljepši i da vi ne trebate ništa da radite. Ajde da pogledamo kako je Maja Marinković odgovorila našoj Džehvi nakon što je pitala zašto ona ništa ne radi u kući. Da vidim šta će da uradiš, da imaš nešto, da? A zašto ja? Šta si radila prošli put? Ja sam ovde da ulepšam interijer. Dobro, sve to lepo stoji, to smo pravo. Hvala, god da vas ljubim. Sve to da, pa da, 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 da. Goco! Vratili smo se, poštovani gledalci. Gosti su se pridružili u studiju. Marijana, kako kažu rakovi, uvijek kasne, mora ona da kasni, uvijek je nešto gužvo u saobraćaju, nema parkinga, frizer nije na vrijeme, šminka. Marijana, dobrodošla. Bolje te snašla, pa svi su krivi. Bolje me snašla. Svi su krivi, samo ja nisam kriva. Znači, svi su drugi uvijek krivi, samo Marijana nikad nije kriva. Nije, izvini drugarice što kasnim. Mislim, navikla si od mene to svakako. Pa ja sam navikla da ti kasniš uvijek. Da li ovako privatno, da li ovako poslovno, ali ti kasniješ kako god okreneš. A šta da radim, drugi su krivi, nisam ja. Mane, ko je tebi kriv? Čuti, dobro je kad si samo tražila parking, kad ti kola nisu polupala. Da, joj, dobro sam prošla. Ljudi, evo Baneta. Vjerovali ili ne vjerovali, Bane je preživio, ponovo je u studiju. Tačno mjesec dana. E, tačno mjesec dana od onog kobnog događaja koji se desio dok je on bio gost kod mene u studiju. E, morat ću samo da te prekinem, izvini ovaj, pošto sam ja sad ovdje kod tebe u emisiji. Evo, kaže, odmah mi je rekao na početku, kaže, ja neću ovakvu najavu. Tako je. Čekaj, izvini, jesi ti Nataša Bekvalac, o čemu se radi ovdje? Zbog? Da, moram da ti ispravim, pošto ja nisam neko ko će da upada u studiju, ako sam prošli put morao da napustim studiju, eto, da ispoštujem i gledalce i ovu kuću koja me stvorila i tebe, naravno, jer volim.
Nije to u pitanju ljubav ni dečko, to je u pitanju monstrum koji je meni to uradio. Ja na tu temu neću da više govorim, niti ću davati na značaju, tako da prosto negde to poglavlje i taj incident je iza mene. Ja sam, hvala Bogu, dobro, živ i zdrav. Ta osoba je isto živa i zdrava, hvala Bogu. Da se nešto dogodilo mojim autom, njemu, apsolutno sigurno. Ja sam živ čovek, meni ne bi bilo sigurno svejedno, tako da prosto jednostavno pred zakonom on odgovara. Meni je dobro u životu, imam dosta posla, dosta nekih novih stvari mi se desilo. Među vremenu pričat ćemo i o tome, tako da eto, to je to. Da li će on snositi neke sankcije? Pa, sigurno da hoće. On je te noći bio uhapšen i priveden, tako da on snosi sankcije sigurno zbog nasilničke vožnje i zbog onoga što je radio, tako da kažem ti samo, ne želim više da pričam na tu temu i možda... Ja znam da ti ne želiš da pričaš na tu temu, ali ti trebaš da shvatiš da se to dogodilo dok si ti bio u ovoj emisiji. Jeste, trla baba lan, za svako čuda tri dana dosta, ali ima mnogo pametnijih stvari o kojima možemo da pričamo. Imaš, znam, kako volite da vrdate kad dođete u emisiju, nema toga. Mene zanima da li je on osjetio jednog trenutka pokajanje. Da li ti se izvinio, poslao neku poruku ili preko nekog drugog prijatelja? Ne, nije. Ništa, znači nema osjećaj krivice. Ne, on je zashodno nakon toga dao sebi za pravo da juri medije, da šalje neke poruke, da se dokazuje, pokazuje. Međutim, to niko nije konstatovao zato što niko ne voli nasilje. Danas je tako vreme da smo svi protiv tog nasilja i prosto jednostavno na sve varijante išao da me negde uništi, ugasi i da me, kako već on želi, predstavi, deklariše, oskrnavi totalno mene, moju porodicu. To je to, ja sam bio vrlo dostojanstven, što možeš ti da potvrdiš da ja čak njegovo nisam ni ime pomenuo. Nisi. Tako da to što je on radio na ovoj televiziji nekada i to što se ljudi znaju međusobno i ljudi generalno znaju njegovo ime jer je ovde bio i radio kao kamerman, to je već druga neka stvar, ali ja nisam pomenuo ime, niti sam sada i to sam ja. Bane, ti si sada okej, u redu si, auto si sredio. Jes, nisam potraživao nikakvu odštetu, niti sam bilo šta krivično pokretao što se tiče krađe automobila, tako da popravio sam automobil i čeka me novi automobil za 7 dana, tako da, eto. E pa čestitamo, čestitamo. Da li se sada osjećaš sigurno? Osjećam se srećno što sam kod tebe u emisiji, što sam sa Marijanom, pošto nisam video od zadruge i baš mi onako lepo. Ovo su učesnici zadruge 5. Kao da smo učesnici sada. Eto. Marijana. Molim, drugarice. Šta se dešava kod tebe u tvom životu? Ima li šta novo osim TikToka? Pa, drugarice, nema ništa. Skupljam pare, drugarice, da ulažem u nešto pametno i tako. Jedino što čekam, eto, za tu pesmu, sad biramo lokaciju za spot. I to je to. I to je to. Ništa specijalno. Ajde, ispričala sam se. Ima li kakve nove ljubavi, Marijana? Ma kakva ljubav, drugarice? Jesi se zaljubila? Hoćeš li se udati uskoro? Hoćemo li zapjevati, zaplesati na toj svadbi, čovek? Pa Boga mi i kod tebe, ajde, šta se ti... A što mene? Čekam tebe. Čekaj, zato što sam ja najstarija, ja trebam kao prvi. Ne, ja mislim da ne. Ja sam bila udata. Ja sam to osjetila. Vas dvoje niste. Ti nisi u pravo vreme to uradila. Tebi je vreme sada se udaš. Opet. Da, sad. Meni se toliko drugarica ide na neku svadbu da je to nenormalno. I meni se ide na svadbe. Moramo da je udamo što pre. Što pre. Ali negde tamo preko. E, ali pazi, ona... Može preko okeana. Da ti kažem nešto. Ona tako to vešto ume da sakrije i kad se zaljubi. Tako da i ne verujem ni sad. Ja sve znam, ali ću... Pa, apsolutno, naravno, pa koliko ću... Ljudi moji, ja ne znam o čemu se ovdje radi. Ja se osjećam kao da sam ja gost kod njih, a ne oni kod mene. Ja njima kažem, dajte, zovite me na svadbu, kaže, zovi ti nas na tvoju svadbu. A ja već bila udata. Već sam, znači, osjetila kako je to biti u braku. Ajde malo Marijanu da vidimo da se ona oproba u toj ulozi, da li će ju uspjeti, kako će se snaći. Bane, isto Đokić, što da ne, ženitba na pomolu. Malo da zaigramo, zaplešemo, donesemo neke kovertice. Vidi, ako budeš bila prva, imaš kod mene u etno selu sve free. Ma nemoj mi etno selo, molim te, znači... E, ali vidi da ti kažem je nešto. E, tamo se spremaju dobre svadbe. Kako ne, pa naravno. Kažu da bude gala tamo. Da ti kažem jednu stvar, to što su zadrugari pravili cirkus, to ne znači da je to mesto cirkus. To je stvarno jedno jako lepo otmjeno mesto i da stvarno gosti kad dođu mogu da uživaju. Mislim, stvarno je to, mislim ti znaš,
kako to izgleda. Ja mislim da u budući stvarno treba da biraš kome daješ. Pa dobro, mislim da i u budućnosti vrlo su oprezni neki zadrugari, tako da i ne dolaze više. Dobro. Čuli ste moju najavu, Marijana u stvari nije jer je naravno kasnila. Imali smo sinoć dvije diskvalifikacije. Za jednu znam. Jedna diskvalifikacija je bila, nažalost, Adam Đogani koji više nije mogao da izdrži tamo. Kaže, nije to to, ne snalazi se, nije se osjećao dobro. Jednostavno, ne pronalazim se, kaže, više tu. A druga diskvalifikacija je bila iz čista mira Irina Tuhot. Diskvalifikovana jer je samo inicijativno napustila elitu. Baš sam, eto, za Adam, ajde, donekle sam i očekivala poznavajući njega koliko toliko i znam koliko je Napolju napredovao i ostvario se. Baš mi je bilo i čudno što je uopšte ulazio tamo. A što se tiče Irine, Irina je moja komšinica. Ona je kupila stan tamo gde ja trenutno živim i znam da ima dete i to sve. I znam da je toliko želela da uđe u zadrugu, da se toliko raspitivala kako i šta da uđe tamo, da mi stvarno nisam znala za ovu diskvalifikaciju. Da. Tako da sam u šoku za nju. A za Adama i nisam više nekako. I ove sezone ne znam ni što je ulazio kad ništa opet nije uradio. Da. On se tamo kao nešto zaljubio. Što kaže Bane, trla baba, kako landa je, prođe dan. Eto, jadam, od. Bane. Tvoje mišljenje o diskvalifikovanim učesnicima? Pa nemam pojma ako neko tako jako želeo da uđe. Prosto mi je to... Svi ti koji tako žele da uđu na silu i po svaku cenu, oni ne mogu da izdrže taj tempo. I onda su mi fascinantni što pobegnu tako posle mesec, dva. Pobegneš i kao imaš par da platiš. Ne, pa ušao si od druža zbog love, unutar nisi ušao sigurno zbog ne znam čega. Irina Hot, mislim, ona znamo je svi ono šta njoj kao treba reklama, ne treba joj novac. Meni je to degutantno skroz. Meni je trebao novac, ja sam ušao zbog novca. Ostala bez novca. Šta da se radi? Tako je, kako je. Idemo mi na prvi naslov za večeras. Da vidimo mi šta se dešava u svijetu elite. Niko ovo nije očekivao. Bračni par se useli u elitu. Matora otkrila šok detalje o Anitinoj majici. Miona i Šaza plesali, a Miljana ponovo prolila rijeku suza zbog Zole. Ste vidjeli novi par što se useli u elitu? Bračni par? Pa jesam. Ja nešto kratko dan. Nisu mi ostavili neki... Pa nešto su oni ušli mirni, povučeni. On je inače pobjednik jednog bugarskog realitija. Oboje se bave rvanjem. Rvanjem? Da. Pa onda će biti zanimljivo. Godinu dana su u braku, svježe. Svježe, oho, to će tek da bude. Svježe. Kažu mnogi na društvenim mrežama ušli da se razvedu. Pa dobro, sigurno će se rvati s nekim. A, mislite da će biti rvanja tamo? Sigurno će. Ima dosta učesnica koje vole tako te sveže oženjene unutra, tako da svašta će nešto biti tamo. Kao ne znaš ko je. Pa ja nemam pojma, ja stvarno ne znam. Ja nisam radila par dana, nemam pojma o čemu vi pričate. Koja učesnica? Da čujem. Da ti nisi svojih prostora, pa hoćeš da me navučaš, jel? Pa nema što da vas navlačimo, hoćete vas dvije da pričate. Evo, Maja Marinković, tu je svima pozdrav. Maja Marinković, Marijana. Maja Marinković voli oženjene. Zašto Maja voli svježe oženjene? Pa voli Makica tako svježe oženjene. Mislim, imali smo par puta i primere, svi da vidimo ovako javno sad van realitija i tih kamera, ko znam da li je to stvarno tako, ali... Otkud ja znam zašto je privlače oženjeni? Ona stvarno voli da se meša uvek u te tuđe veze, brakove. Čak je to radila i svojim drugaricama, tako da ništa čudno za nju. Ali mislim da ovaj dečko nije njen tip, iskreno. Bar mi za sad deluje. Ali s obzirom da se bavio rvanjem, bit će zanimljivo. Čekaj, Marijana, da te pitam nešto. Znaš da je Nikola Bukilić diskvalifikovan? On mi svakako nije bio interesantan. On ti nije bio interesantan, ali je bio interesantan tvojoj bivšoj drugarici Maji Marinković. Stvarno, eto. Da, i ona se... Pa i on je bio zauzet, eto. Ona se muvala malo sa njim, međutim čovjek ode. Ne znam što je on otišao. On je diskvalifikovan što je otišao. Ma, on je malo meni previše istripovan dečko. Mislim, ne znam, došao je tu, zna kakva su pravila, zna kakva je situacija. Bio je upućen, gledao je, verovatno. I prosto je trebao da bude pripremljen, bar malo psihički. On je toliko se iznervira. Ne znam ni koliko ima godina. Deluje mi skroz nezreo dečko, mlad. Tako da istripovao je nekog frajara tamo, sve devojke trče, jure za njim. Ali mislim da je svaku odbio sa svojim ponašanjem.
Meni se ne sviđa, iskreno. Ovako fizički je prelep dečko, ali ne zadržava samo izgled. Ne sviđa mi se. Karakter. Da. Karakter zadržava. Dobro. Kako ti mišljivaš o Nikoli Vukjeviću? Ja nemam pojma ni kako izgleda, iskreno ti kažem. E, ti sad nemaš pojma. Evo, majke mi, vidi, majke mi moje, nemam pojma kako izgleda život. Evo ja ću ti reći, važno je za jednog od najzgodnijih frajera koji se nalaze u Bijeloj kući. To oni iz Crne Gore? Iz Crne Gore, pa odakle drugo, mislim. Znam na koga misliš, šta znam, sad znam. Sad znam, nemam pojma, mislim, onda je osnovno to mi tamo, znaš već šta. Celu elitu pomakljao, ali mi se glupo što je otišao stvarno. Kako misliš pomakljao? Pa tako to. Ima tamo tih kako hoćeš. I... Rvanje misliš? Pa i rvanje i svašta. Da. A to je ušlo... Ništa, mi je drago što su se u eliti pridružili sportisti i što će stvarno tamo biti rvanja, naravno nekog. Pogotovo neće sportist. Biti bolnog, nego samo bezbolnog, tako ali je. Eto, bitno je da se rvaju i da se sport širi. Tako je, brate mire. Dok se sport širi elitom, idemo mi na sljedeći naslov. Potpuni roller coaster. Zola demantovao Miljanino izlaganje u potpunosti. Munjez dokrećio Lady Di, neće ona nikog da pravi majmunom. A šta je Zola demantovao? A Zola demantuje vječito Miljanu. Miljanu. A mislim, ovo je sve isto. Jedno te isto se vrti u krug. Ja ne znam kome su više oni zanimljivi. To je toliko bolesna veza. Verojatno Bane zna malo više od kome, zato što je bio upućen u njihov odnos iz polja. Izetno sela, misliš? Izetno sela, da, direktno. Tako da, bolesna veza, ja bi njoj preporučila se mane Zole više. Dečko je koristi iznova, da to nije normalno. Ne znam koliko, kako više nije to shvatila, ali ona stvarno ne može da izdrži bez muškarca unutra. I tako da taj odnos će trajati dogod se vuku kroz reality. Ja spolja, mislim da to nema nikakve šanse za opstanak. Marijana, Zola je gostovao kod mene u emisiji i ja kada sam mu postavila pitanje, kao što pitam ovako i vas, da li postoji mogućnost da se on pomiri sa Miljanom kada bude uselio se u elitu? On je rekao nema šanse, udarit će strogu distancu, ona njemu više ne treba u životu. Eto, eventualno ako je potrebna neka pomoć, on će se tu naći pri ruci. Međutim, on njoj je pružio šansu za pomirenje. Pa svi mi tako pričamo, nema šanse, pa uradimo sve i svašta. O, Boga mi nije to baš tako. Evo, Bane će reći da to nije baš tako. Ajde, ti poznaješ bolje. Bane, koliko si ti pružao šansi u životu? Ja? Ne. A ti si sam sebi, čoveče, smiješ. Ja sam sam sebi bukvalno smešan, da. Ti ste toliko zacrvenio, ja ne znam sad da li je to odraz od te majice ili je to stvarno neko crvenilo ovako, udarilo u glavu. Da, iz srca ide, da. Davao sam ja šansi i šansi u životu. Ja sam toliko tolerantan da nema dalje, verujem. I toliko glavom kroz zid idem da, znači, dok sebe ne ubijem. Šta mora jedan čovjek napraviti tebi u životu da ti kažeš, e, dosta je, ne opraštam više? Polupati auto. Ne. Prevara. Prevara? Da, prevaru ne opraštam. Ne bi oprostio prevaru? Sigurno. Ne opraštam. Možda bi pokušavao da to nekako prevagnem, ali ne mogu. Misliš da ne bi mogao to da svariš, da progutaš? Ne mogu. Ko te jednom izda na takav način, to je kraj. To je definitivno kraj, jer smatram ja sebe da previše sebe dajem, a apsolutno u svakom mogućem smislu, tako da... Marijana? Dobar sam i ovako i onako, tako da nema potrebe za prevarom. Šta tebi, dečko, treba da napravi u životu da bi ti rekla dosta je više opraštanja, ne prelazim više, kraj, tačka, da te volim, ne znam koliko? Pa ne znam sad kako sam više posvećena sebi i nekako sam i zavolela sebe. Prosto svaka sitnica bi mi sad smetala, iskreno. Nemam više vremena za gubljenje, nemam ni živaca, nemam ni prostora, ni godina, tako da... Svaka sitnica, bukvalno. I najmanja poruka da bukvalno uhvatim, ne znam, ja ne znam, like, eto, današnji tipa like ili taj fazon, prekidam odmah. I ne bih se poslije lajka pomirila? Ne bih se poslije lajka i ne blok. A znaš ono, Marijana, like ja tebi, ti meni, like ja njoj, ona meni. Ja, sin, on sin. Ja te blok, on te blok. Ja blok, on blok. Kod mene blok. Više nema prostora. Kakva crna prevara. Odmah čim vidim like ili taj fazon poruka, ostala vista, baby. A da vidiš da gifta neku drugu. Uf, a to bi tek bilo pakleno. Vidite vi, ljudi, danas je TikTok uzeo maha, sve je uzeo pod svoje.
Jel vidiš tamo da neko gifta neku drugu, gotovo, kraj, izlazim iz života. To tako virtuelne ljubavi, nemojte da se čudite, to jeste tako. To postoji, da. To je tako kako je, jer ljudi sada žive na TikToku, to je jedan virtuelni svijet i dođite tamo, vidjet ćete šta se dešava. Bane, da li si ispratio vezu između Mione i Ša? To jeste taj odnos. Sad je neću reći veza, već je veza malo komplikovanija stvar, ali odnos... Miona i Ša. Miona i Ša, oni su u vezi, jel? Pa, nisu, ali muvaju se. Pa, nemam pojma, mislim. Ja, ono, ne mogu da verujem. A šta je s njegovom ženom? On beše, nema ženo više. Nema ženu, razveo se pred ulazak. Ona njega ostavila, ni on nju. Aha. Ne, nemam pojma. I to je, preko TikToka su se upoznali, čoveč. Ovo baš da ti je rekao. Patio je kad je tek ušao. Međutim, eto, kako vrijeme prođe. A koje su to patnje od 2,5 dana? Mislim, to mi je valo ono glupo. Ne znam, čovjek je patio. Znaš šta ti kažem jednu stvar? Ša ima 42-3 godine i mislim da on stvarno treba da bude zreo jedan muškarac i ostvaren kao roditelj. Mislim, stvarno, ono, reality učesnik više, to, mani se čoveče, ona idi, ono. Pa svakako će se lepiti za njega, to što on je generalno i zgodan čovek, ono, i apsolutno, što ne bi bila neka tamo lakrdija s njim. Mislim, realno. Je li Miona lakrdija? Pa čim sam rekao, tako je. Znači, Miona je lakrdija. Zapišite ovo, neka uđe u anale. Marijana? Pa meni Miona je draga, ja nju poznajem iz realitija i bile smo bliske tamo, ali ona je stvarno takva i u prijateljstvu, generalno hladnokrvna osoba, da uopšte ona ne ume da pokaže tu ljubav. Iako si joj draga, gotivna, stvarno ne ume. Sve dok je ono, ne skreneš pažnju na tako te neke sitnice i vidim da to i njega izluđuje zato što on je svestan kakva je situacija, da su jedno i drugo zagrejani za taj odnos, ali da prosto ona ne želi to ili je strah ili se plaši ili ne ume da pokaže, a on je onaj lik koji je otvoren za sve, koji prizna odmah, ja sam se zaljubio, ne zanima me, zaboravio na tu bivšu suprugu koju do juče voleo. Vanja, da, svi poznajemo Ša. Dobar je, naivan, malo glupav, nažalost, ali njegov izbor, njegov život, nek radi šta hoće, bar mu je zanimljivo. Nikad nije dostao života. Ispravio bi te, ti si to u pravu što govoriš, ali ne možeš ti nekoga da nateraš da on pokazuje svoje osjećanje. Ti, na primer, polaziš od sebe, recimo, i ti si u našoj sezoni, kad smo svi bili zajedno, imala si neku vrstu osjećanja, nećemo sad da govorimo o tome, znaš, već nešto, mislim i koliko ti je bilo i teško. Znači, to čovjek ne može da sakrije kad ima osjećanja i prosto je to tako. Pa to se čoveče plačeš, raspadaš se. Ja mislim da i ona zagrijana za njega poznavajući. Ne možeš da veriš nikome, Marijana. Sjećate se vi, Mione, da je ona bila tako u trećoj sezoni Zadruge. Mirna, tiha, povučena, pa hop, u krevet sa jednim bivšim učesnikom koji ga ne trebamo sada da pominjemo, ali eto, možemo dati inicijale. VT. Aha, da, sećam se. A da. Pa bila sam. Onda je to bio šok za sve. Kako Mirna povučena, a završiš u krevet. Da, to je ispod Mira, sto đavole vire, to ti je to uvek bilo i bit će. Ne, oni će na kraju definitivno završiti zajedno i ovako mi deluju kao sladak, su simpatičan, su par, pritom se bave sa istim poslom, tako da će biti interesantno vidjeti ih na zadrugu. Mogli bi neki duet da snime. Da, iz polja da nešto zajedno odrade. Tako da, veruj mi, meni je iskreno bolje mi on ide nekako uz Mionu nego uz Vanju. Ajde da idemo na sljedeći naslov. Boga mi se mi raspričali. Njihova ljubav je najveća do sada. Miljana slepo vjeruje u ljubav Aneli i Janjuša, Kačevenda i Bojana ponovo na ratnoj nozi. Evo, Miljana, njena vjerovanja da su Aneli i Janjuš najveća ljubav do sada koja je viđena u realitiju po Miljanom mišljenju. Kako je vaše mišljenje? Da li ste vi ispratili silne svađe koje su se desile između njih dvoje? Kakve su tu uvrede pale? Koliko su tu teške riječi pale? Pa negde vidim ja, Aneli, da je uzela to mesto Maja Marinković u ono vreme kada je Janjuš bio sa Majom. Negde se tako ponaša Janjuš prema Aneli kao što je tad bio sa Majom. Negde vidi se da se zagrio. Ja sam mislio da se malo igra. Ali i on se ozbiljno zavozao već. On je sinoć izjavio da se nije desila ta svađa da bi on nju oženio. Da. Iskreno, ja verujem u to. Zato što su oni meni jako slični, njih dvoje. Približnih su godina, oba imaju decu, imaju dosta tih nekih zajedničkih tema da razgovaraju. Pritom, koliko sam pohvatala napolju vode, jako sličan život. Oboje vole i da izlaze i da se lepo provode. Tako da, nekako mi njih dvoje i najviše idu. I pritom, meni nije samo jasna rečenica skoro kad je Janjuš rekao, kad je pokazao sliku svoje žene i deteta, da ga jedino to zanima, da su oni zapravo njegovi pijuni s kojima se on kao
zeza. I onda odjednom šok, obrnuto kontra tome, govori da bi oženio Aneli. Mislim da Janjuš to ne bi rekao pred svima i to javno, onako ozbiljno, da ne misli to stvarno. Ali idu mi, njih dvoje idu. To bi i podržala. Znači, otišla bi Marijana na svadbu. Otišla bi na svadbu, da. Eto. Bila bi koverta kako treba. Bila bi koverta, šta bi bilo u koverti. Ne znamo. Idemo na sljedeći naslov. Moj bivši je za njega premija. Delićka zažalila što je uopšte bila sa bebicom, pa poručila glumi hladnoću, a ludi za mnom. Eto, završi se i ta ljubav. Dugo je trajala. Ma, dugo je. Zaista su svi vjerovali da će doći do vjenčanja, međutim, puče ljubav. Trajala je sve do perioda dok Teodora nije došla do tih pitanja novinara i došla do nekog centra pažnje, tako da... Ja sam to i komentarisala. Ma da li ona uopšte bila zaljubljena u njega? Ma kakvi bre, dede, Teodora i bebica, dva različita sveta, ma kakvi bre, dede. Mislim, znamo ko je Teodora i kakva je devojka, verovatno voli fizički lepe muškarci. Mislim, bebica jeste simpatična. Jel tak i fizički lep muškarac? Mislim, uz dužno poštovanje, ali stvarno može tata, otac da mi bude. Ne znam, možda voli starije, otkud znam kakve momke je vrtela napolju, ali bebica... Pa tak je. Ali bebica definitivno nije... Jo, ljudi, vi kao da ništa ne znate. Teodora Delić ne želi da prizna da je bila... Onda je bebica premija. Marijana, slušaj, Teodora ne želi da prizna da je bila u vezi sa Takijem. Taki je na sva zvona objavio da su oni bili u vezi. Objavio i slike i svašta nešto je tu bilo. Ne, Taki se čovjek drži za svoje godine, stvarno svaka mu čast. Ali ako je bila sa Takijem i sad spušta bebicu, onda je bebica premija za nju. Ako je bila sa Takvima. Da, aha, pa dobro. Pa dobro je rekla. Pa dobro je rekla, realno. Bane? Pa da. Ja mislim. Šta ti misliš? Isto. Pa vidi, mislim da to isto, prosto mi ne ide to tako, spojiš nespojivo, bebica i ona, nikako. Pritom je ona kao neka krimogena riba, tako da više mi ide uz to da je sa starijim nekim i ne čudi me to što je bila sa takijem, mislim. To je njen izbor, ali ona voli definitivno neko koja je malo i opasniji, koja je malo... Autoritet. I moćniji, tako da... Opravdala je to što je... Dobro, bebica je za mafija ove sezone. Pa mafijao je bebica, nije da nije mafijao. Pa dobro, opustio se on i pokazao sebe sada u pravom svetlu. Aha, dobro. Ništa, mi ćemo pričati svakako na još mnogo tema, ali idemo na prvi highlight za večeras pa se vraćamo u studio. Na 48 sati te nije bilo u Beloj kući, ali si pomno pratila sve što se ovdje dešava sama iz apartmana. Pitaću te direktno koliko ti je nedostajao Janjuš? Pa ne mogu reći da mi je nedostajao, gledala sam ga. Aha. 25 časa, tako da ne mogu reći da mi je nedostajao. Onako ja sam imala vremena i da razmišljam, i spavala sam i odmarala sam. Baš mi je nekako prijalo ovo sve, Darko. Ali da mi nedostaje ovako da se družim s tim, da pričam, onako da se zagrlimo, nedostaje mi. Da su se emocije smanjile, malo su se smanjile, iskreno da ti budem. Nisu više onako baš prejake kao što su bile. I s moje, vjerovatno, iz njegove strane. Ja sam uvijek govorila, emocije kad se gasu, one se gasu s obe strane. Kako će se to sve odvijati, ja ne znam. Ja govorim sad trenutno situaciju. Dosta mi je lakše nego što mi je bilo. 3 mjeseca nisu baš malo da se provodio sa njim. Naravno, nije za podcjenjivati. Pritom, svi koji su tu u takvoj vrsti odnosa kažu, ja nisam bio učesnik pa ne znam, ali kažu, ako si 3 mjeseca sa nekim tu 24 sata, 7 dana u nedelji, pa na primjer 3 ili koliko već mjeseci, to je kao 3 godine napolju. Kao napolju, ne znam, godinu dana, ne znam. Tako da, naravno da mislim o njemu svaki dan. Koliko je teško i čudno da čovjek od kog se nisi odvajala i bili ste onako kao jedno uz drugo, manje više u svim situacijama, da sada onako prolazite jedno pored drugog, da okrećete glavu, da se ne javite ili da nemate komunikaciju, da nemate odnos kakav ste imali. Pa čudno je, ali eto, desila se ta velika svađa i onda
onda i nije čudno. Mislim, ne znam, eto, desilo se to, nismo očekivali, puklo je, kad tad se to moralo desiti. Te neke naše emocije su tad baš rasle i nešto se moralo desiti. Nešto se moralo desiti i eto, desila se svađa. Uopšte me ne zanima ko će šta reći, ja ću ti onako reći da se radi o jednom odnosu koji je za mene poseban u životu. Jedan od najposebnijih, da ne računam. Pa eto tako što, osim da kažeš odnosa koji sam imao, brak i sve tu dugu vezu sa bivšom suprugom, se radi o jednoj djevojci koja mi je, eto, najdraža osoba u posljednje vreme postala, i onako kad sve generalno sakupim, sve svoje bivše djevojke koje sam imao i u realnom svijetu, mimo ovih ovde, da kažemo, stvari, i se radi o jednoj djevojci koja je za mene posebna. Sve mi je bila, da se razumijemo, sve. Ne pričam ti ja ljubavni odnos. Ljubavni odnos je nešto najmanje, ako me razumeš, šta bi ti ja sad rekao sad. Ljubavni odnos mene interesuje. Ja pričam odnos mene i nje. Ja kada nju zagrlim, taj zagrljaj nema cijenu. Ali ona ti sad ne veruje, ona misli da se zezaš sa njom. Vjerujem, Darko. Okej, ne mora da mi vjeruje niko, mene to ne interesuje. Ja sam već juče rekao, u jednoj emisiji sam juče rekao da meni niko ne može odlučivati šta ja radim u životu, tako da, evo sad ti kažem da je to krenulo kako je to onako, da je to nastavljeno onako kako je krenulo, pa i 50% da je bilo, bilo bi ludilo. Kada smo pričali o tebi, Janjušu i Aneli i tako dalje, ti si u jednom trenutku rekla, shvatila sam da, meni se Janjuš sviđa, ali shvatila sam, evo ja priznam da je on zaljubljen u Aneli, sa mnom se zeza, sprda, prema meni ne osjeća ništa, i dala si im tada, sećam se, i blagoslov, eto ti daješ blagoslov i treba da budu u vezi i tako dalje. Ja se sećamo istog. Istog se sjeća. E, dobro. Zbog čega si onda rešila, čini se, da pošto poto nekim lažnim pričama, zakulisnim radnjama i tako dalje napakostiš njima dvoma, da li to možda iz nekog ličnog nezadovoljstva da negde napakostiš Aneli? E, ako nije htjela da bude sa mnom, e pa neće ni biti s tobom ili šta već? Pa nije, ne znam na koje lažne priče misliš. To za izmišljen seks koji se nije... Pa i to i za poljubak, i za ovo i za ono. Pa ja sam rekla da se nikad nismo ljubili, niti ta priča o izmušenom seksu. Da, jedno je Jovana kad ja, na primjer, poturim nekom da pusti neku buvu informaciju, da to kruži, da dođe do Pere, onda Pera pita, kaže, ne, ne, nije to bilo tako, džaba kad Pera već veruje i već je u nekim svojim tim teorijama zavere, da tako kaže. Ma nije stvarno nikakve teorije zavere. Ja sam i sa Anđelom čak i pričala zašto je rekla, kako je ona to shvatila i tako dalje. Anđela M laže, M krade. Kao za taj izmišljen seks koji nije apsolutno, to je laž. Vratili smo se u studio, ovdje atmosfera vrela, gori. Marijana, čula si izjavu Janjuša, to je ono što smo i komentarisali na početku emisije, da je on negdje onako baš ozbiljno prokomentarisao kako je njemu zaista stalo do Aneli, da je to jedina djevojka koja je posle njegove supruge onako osvojila njegovo srce. S obzirom da si ti imala, to si pričala i u prošloj emisiji, to neko muvakanje sa njim, da je on volio da ti udjeljuje komplimente. Da li on tebi sada izgleda kao iskrena osoba ili ti izgleda kao osoba koja to svima priča? Pa, molim ti iskreno da mi odgovoriš, nema da mi uvijaš u foliju. Pazi, ja ću da te demantujem ako bude. Ja uvek iskreno i pričam. Ovo do sad nikad nije izgovorio ni jednoj devojci, koliko se ja sećam, pa ni Maj. Ni Maj ovo nije rekao. Iako je Maj imala i taj bliži i dublji odnos sa njim, mislim. On je tada i ostavio suprugu zbog nje, ali nikad ovu izjavu nismo čuli od njega. On se jeste zezao, tipa ono, kad sam bila napolju pa je doneo prste. Ne znam, to je bilo, vuklo se po novinama kad je došao i to sve. Ali stvarno mislim da ima ozbiljne namere sa Aneli i ako mu žena posle ovoga bude slala, pa i one male stvarčice i prljave, onda svaka njoj čas kako možda prelazite preko ovih stvari. Mislim da je stvarno jasno i njoj. Ovo je stvarno preozbiljno postalo, tako da vidjet ćemo u budućnosti. Ali kao što smo komentarisali, umeđu vremenu, jako su tu ružne i teške reči pale između njih dvoje, da prosto mi je nemoguće da su prežvakali jedno i drugo to i nastavili kao da se ništa nije desilo i to sad planiraju nešto
preozbiljno. Tako da, što se mene tiče, svu sreću im želim. Jesu mi jedno za drugo i zaslužuju jedno drugo, tako da vidjet ćemo šta će tu biti sve. Da si ti sada, na primjer, ulozi Janjuševe supruge i da sjediš ispred TV-a i slušaš svog supruga kako izjavljuje da postoji djevojka u eliti koja je, eto, poslije, na primjer, tebe kao njegove žene, jedina koja je uspjela da mu se približi. Jel bi ti okončala taj brak ili bi rekla, pa neka ga, nek priča? Ja ne znam, ja ne kapiram njegovu supruku preko čega ona njemu sve prelazi, evo već godinama unazad. I prosto daje sebi za pravo i da se nakon toga i slika i snima sa njim i kači i prelazi preko svega. Odakle je želudac za sve te stvari? Zašto? Je li to zbog para ili ne želi da ga izgubi zbog ćerkice? Ne kapira. Mislim da je i tekako sposobna žena da može i sama da i samostalno da funkcioniše. Svakako će Janjoš biti tu za ćerku. On ju stvarno voli, pa je voli. Ali ja ne bih mogla to da istrpim. Kao što sam rekla, stvarno više nemam limit, nemam granicu, ne mogu da prelazim preko neke stvari. Ja bih poslala Aneli umjesto njemu garderobu, da se zahvalim. A dobro, vidim, možda oni imaju to neki interni dogovor. Mislim, vidi, ovo već meni ne deluje kao dogovor. Ona ima podršku svakako svoje porodici, ni ona sama. I sad da, ali ovo mi nije dogovor. Ali kako misliš imaju interni dogovor? Dogovor vidim, za šta? Možda imaju dogovor da on tako uđe da napravi malo cirkus pa i da se zavoza malo. Mislim, možda mu se uvek zbog toga se praša. On imao cirkus i sa drugim devojkama. Dobro, jeste, da, ali mislim, ako već praštaš toliko godina, onda šta čovjek može da pomisli? Ili da nisi normalan, ili si u dogovoru s njim, pa uzmeš lovu, doneseš kući. Nikad do sad ovakav Janjuš nije bio. Evo, poznavajući ga koliko toliko, nikad do sad ovakav nije bio, pa ni prema Maji. Evo, da ti kažem nešto, Marina, svi ljudi koji se ponavljaju iz sezona u sezonu, mislim da malo i flipnu. Znaš, oni su navikli na taj život realitija, šta imaju pauzu od mjesec i po dva i ponovo se vrate. Koliko je ova njegova godina, peta koja je u sezoni, ili tako? Misliš da je flipnuo? Možda i malo flipnuo, razumeš, i onda više nema ni skalu. Flipnuo po prirodi. Pa dobro, on jeste, on je vrlo zanimljivi narodu, stvarno i njega gotivim i poštojam, ali si bi flipnuli, ja bi, brate mili, flipnuo, unutra sam peta godina za redu, mislim, to je možda i, ne verujem da je istripovao ljubav, da je flipnuo, mislim da je i tekako iskusan. Ali voli da si igra, on si igra i sa tobom tek tako, ti si plakala, ja sam mislila gledao tvoje suze. I da je prošao i nisu ni malo to naivne suze njene bile. Sećam se koliko puta ona plakala. Uđe pod kožu, Janjuš jednostavno ume da funkcioniše sa devojkama i da ih kontroliše, ali kažem ti da, ne znam, meni ovo već... Ozbiljan manipulator. Jes, težak manipulator, to se slažem sa tobom, baš težak, ali vidjet ćemo ih, kažem ti, pustit ćemo vreme i sve to za sad mi stvarno deluje. Nisam ga vidjela do sad ovakvog, nisam, navikla sam da se sprda ili kad bi ovo izgovorio, bar bi se ono nasmeo njegovo nešto. Znaš, napravio neku foru, facu, gestikulaciju, ali sad je stao nekako čvrsto ispred svih i rekao to javno pred svima. Mislim, baš ono ozbiljno je delovalo, sad ne znam. Ali ne možeš ti kad nekog voliš da kažeš i one reči koje, znaš... Ja baš mislim da su u ljubavi govore najgore stvari. Kad nekog stvarno voliš, onda kažeš sve i svašta. Ma, ti mazohista. Onda kažeš ono sve i svašta. Toko mene Marijana često nazove, napuši me, izgovori mi sve i svašta. Ja kažem, Marijana, šta ti? Kaže, ono, tako ja kad nekog volim. Ja radim to isključno. Ali vidi, to su već, to je već, to već prelazi u mazohizam, da ti kažem nešto. Kada te neko iskreno voli i poštoje, to su, bre, lepe reči. 50 nijansi sive. Tu je, bre, emocija, tu je ljubav. Ja iskreno mislim da je to njeno mišljenje. To je njeno mišljenje. Tu je jednostavno izletelo iz nje. Mislim da ona, Aneli, stvarno to misli o njegove ženi. Šta? Ali shvatila je da ovaj... A kako ona može to da misli o njegovoj ženi kad je ona njegova žena? Žena koja se nikad nije pojavila u medijima. Žena za koju nismo čuli da ima drugog muškarca. Dobro, ali ona je ne podnosi zato što zna o kakav je odnos nje i Janjuša. I prosto, bez obzira što... A zašto je onda pogađa kada, na primjer, Stanija iznese neke stvari o njoj? Koga? Aneli? Aneli. Jer je Stanija u vezi sa njenim bivšim suprugom. Pa dobro, boli, otela je muža. Šta pričamo? Ne znam, toliko je i nju i Janjuša zabolilo da su se... Naravno da je boli, kad neko nekome... Toliko zbližili. Otme ljubav, znači da te boli ta druga osoba. Ne kriviš ti svog tog nekog partnera, kriviš tu neku osobu koja ti otela. Mislim, mi smo po prirodi takvi. Bože, ste vi mene zapetljali, sad ja ne znam o čemu stvari. Nismo te mi zapetljali, da ti kažem jednu stvari. I Aneli ne može sebi da daje za pravo da pljuje Janjuševu ženu, to je majka njegovog deteta. Ma ne može, to je katastrofa što je radila. I on čuti kao cava i neće ništa kao znaš da braniš ženu. Kao braniš svoju ženu, pa ipak ti je ona rodila dete.
Čekaj, kakav si ti muškarac? Ej, branio je on. Ma šta je branio? Pa nemojte, molim vas, branio je, ako ćemo sad ispravno da pričamo, on jeste branio svoju suprugu. Pa i treba da je brani, mislim. On je govorio da su njegovi nokti se osušili kada je stavio ruku u njen polni organ. Da, jer kao toliko je ovaj, aj sad, ja to stvarno ne mogu ni da izgovorim što je on rekao. Onda je rekao da mu je palac se osušio. Dobro. Zato što je to isto je završio negdje drugo. Ali mislim, to su sve njihove riječi. To nisu moje riječi, to nisu vaše riječi. To su riječi koje su padale između njih dvoje kada je bila svađa. A ona je uporno govorila da je njegova žena da njegova žena za 50 eura obavlja seksualne usluge. Bože. I tako dalje. Bolest. Svako ko se našao u takvom nekom odnosu koji je jako bolestan, nikad nije prošao slavno. Tako da smatram da to nije normalno, da je to bolesno za mene i da to nema nikakvu perspektivu. Jel mislite, ako sada dođe do pomirenja između njih dvoje, da će opet još gora biti svađa? Za tri dana opet će da eskalira neko ludilo i to je to. Neka još bolje, samo neko otkrivaju svoja lica, nama još bolje, zanimljivije. Kao što je bila priča isto Sandra Čaprić i Janjuš, pa će to da bude možda nešto. Šta se tu desilo? Oni se nisu ni videli posle zadruge. Pa jesu se videli, da, jesu se videli. A to smo si videli jednom svi zajedno, ali to nije bilo ništa ono spektakularno, pa su se oni kao to nešto blamirali javno. Ne znam, ali meni, poznavajući eto i koliko sam bila sa njim u realitiju i sezone u sezonu, stvarno mi nekako ovo deluje potpuno drugačije od ostalih odnosa. Kažem ti, izvajem ovaj odnos i odnosu sa Majom. Stvarno mi je drugačije nekako delo. Zato što su tu neki sličnih godina, sličnog razmišljanja, napolju žive taj život jako, jako sličan, imaju decu oboje. Ana Korać? Ana Korać? Pa ne znam. Kažu da je taj odnos najsličniji. Pa verovatno da je Ana htjela nešto ozbiljnije, tu bi bilo ozbiljno, ali ovako nije. Ona se tu družila, sprdala sa njim, tako da tu je sve zavisilo od Ane. A ovdje već zavisi od njega, sad je već on postao šmekera. Kad smo kod šmekera, idemo na sljedeći highlight. Pusti me te priče, ja sam ovo i ja sam ono. Skani ovo. I te foliraže. Ne poštoš ti sebe. Čim ti? Sebi na prvom mjestu. Pa da si sebi. Samo sebe gledaš. Osmokčiću. Sebe treba čove gledati. Čekaj, Osmokčiću. I zabudiće se od zlobe, stani. Ti da si sebi na prvom mjestu, ti ne bi pomislio. Kad vidiš 5 do 1, skakao bi iz kreveta. Ja ne vidim 5 do 1, nemam sata, jer ovdje mi se uništavaju moje lične stvari, sve mi je uništio. Ne znam kada ti je to uništio, sad ti bi plonis. Ne znam, evo pogledaj, vidiš. Sad ti bi plonis. Čak nemam ni sat, razumiješ? Sad ti bi plonis. Možda baš zbog toga ne gledam na sat. Ti da razmišljaš o sebi, ti kad vidiš 5 do 1, ti bi već bio na nogama i već bi bio. Nemam stvari, drill. Od kad sam ušao, nestajem. Ja sinoć nisam htio doći u emisiju dok se nisam istuširao i sve stvari dok mi nisu mirisala. Evo, gdje miriš? Gdje miriš? A budi iskreno. Ne, ne, čekaj, budi iskreno. Budi iskreno, budi iskreno. Aj pomiriš, aj pomiriš, ove svoje dvije osnovi. Aj za kulis. Pustaj. Aj za kulis. Pa vid, mi dobro, svaki dan sam znam. Gledaj. I tu još ono, nega, znam je rođe. Smišno znoj, marike mi. Mnogo ćeš biti nesličan i mnogo ćeš ispaštati, a sjetit ćeš uvod mene. To je već nešto drugo što ti misliš, što je tvoje mišljenje, ali to kao digu. A imaš sreće. Koje kao digu? Imaš sreće. Što nisam normalna i što te najviše na sve što imaš ti sreće što sam ja lud. I što ja ne dižem ruke od tebe još. I utor digao si ti. Nije dobro! To nije dobro! Če je dobro? Pa dobro, to si htjela. Nisi trebala utorak podavati. To si htjela. Ali nisi trebala utorak biti takva podavati. Ne bi još... Pa na večer ti ja osim kod drveta. Ja zato i ne dolazim. Znaš kakav bi ti ja zaradio? Ali zato ja i ne dolazim na žurku. Pa što ne ideš sa mnom na žurku? Nemo da vičeš. Što ne ideš sa mnom? Što ti plašim? A budale, cure, aj sa mnom. Zato si ti došla, ja bi na jednu žurku kod nisam otišla. Aj sa mnom na žurku. Ne želim. Shvati da neću da spavam pored tebe, ne želim ovo ovako i ne želim neke stvari. Objasnio sam ti 300 puta zbog čega. Zašto to radiš? Stavno non stop se možemo grliti ovako, što moramo ležati jednom pored drugog kola. I ovo da ne radiš. Razumije? Što radi? A po stomaku me diraš. Nemoj mi to raditi.
Ti da si legla sad po slovi masaže, ja bi možda tebi došla u krevet. E tu je suština priče. Kako se, ja sam tada srbala. Ma znam i meni prija, ali ostaćemo. Grlćemo se, evo već, razumiješ, ja znam kako to ide, Mijela. Među mene i tebe, pa namaza nas, di ti znaš mene. Ne, ovo što. Bezobrazno, stvarno je sramota. Umjesto mnogo ljudi kojima je žao možda što neću da te ja otkrijem i pokažem šta radiš. Šta sam radila? Pa koliko santim, gdje sam održala ruku? Ovdje. A gdje mi je podni organ? Ovdje. Gdje sam držala ruku? Ajde, pokaži. Evo ovdje. Tu? Da. Ja ti kažem kad mi tu držiš ruku da mi se diže podni organ. I ovdje. I da. Diže mi se podni organ. A možeš da to ne radiš? Možeš da ne radiš. Ali ti imaš problem što ti se diže. Možeš da to ne radiš više, ako ne želiš da mi se diže i ako ti to nije namjera. Namjera mi ti se diže. To mislim da jest i da hoćeš da imamo to. To je glavni problem. Ti si bolest. Pa onda nemoj mu ulaziti u krevet. Ne mantuj me. Hoću mamu da vidim. Molim te, treba ne mogu više da izdržim. Liga, hoću i ja, joj šta bi ja sve sad volio. Joj, najbolje je sad da ja učim i da se demorališemo. Zapalci? Zrađu majicu moju! Zato petke imaju poslovnika, mi daju 7 kod 6 godina sam ovdje. Hoću mamu da vidim. Muka mi je za mamu. Prinuđeni smo, trenutno smo u izolaciji, Marko Đedović nas je postavio za potrčke, blizina čini svoje, ne bismo toliko vremena provodili zajedno i komunicirali da nismo u izolaciji. Sutra od strane učesnika neko od nas ide, onda od odabranih i od gledaoca, tako da se završava izolacija u subotu. Ja ću teškog srca kad se budem vratila ovdje, da li u subotu ili u nedelju, isto mi je đavo. Čak bih više mogla i da budem u izolaciji, nebitno. Teškog srca ću otići iz ovog dela sobe, iako sam navikla na taj krevet, zaista više ne želim da imam nikakvu komunikaciju, ni da ga gledam, ni da ga slušam, ni da obraćam pažnju na njega. Izbjegavat ću kad ja negde da ne budem u tom prostoru. Jednostavno smatram da je to najbolje za moje mentalno zdravlje i da konačno treba da dođem sebi, da ono što pričam primenjujem i na delu. Isto tako sam razgovarala sa meni jako bliskim ljudima ovde. Posle toliko godina su i oni apsolutno to meni toplo preporučili, tako da jednostavno tu sreće nema, budućnosti nema. 5 godina, nikakvih 5 godina, 2 sezone, setite se koliko puta sam diskvalifikovana iz svake sezone upravo zbog njega i kada smo izlazili zajedno, 2 sezone kada je izašao bila sam blokirana, niti se javljao na moje pozive, iako sam ja pravila ovog čoveka i svađala se sa majkom ovde na najstrašniji i najmonstruozniji način, kao da mi nije majka, kao da mi je, ne znam ni ja, da li se neko dete ponaša tako prema, ne znam ni ja kome, odvratno. Iskreno nisam imao nikakvu reakciju, kao što rekoh, zato što 95% stvari koje je rekla u svom izlaganju je slagala, ali nisam htio da demantujem. Znaš zašto? Zato što sutra naveče su nominacije. Želim da čujem svačije mišljenje. Želim da ljudi čak neke stvari komentarišuju na osnovu ovog njenog izlaganja večeras. Želim neke ljude jednostavno još više da upoznam. Želim da vidim njihovo rezonovanje na neke stvari. Želim da vidim od pojedinih ljudi inteligenciju, iskreno. Želim da vidim koliko su naivni, koliko ima glupih ljudi. Mislim, generalno ima nas svakakvih. Ali hoću da kažem da mi je nekako sutra večer će mi biti ta noć gdje ću od mnogih ljudi onako baš da čujem konkretno svoje mišljenje o sebi. A samim mojim demantovanjem ovdje nekih stvari večeras koje je Miljana ispričala, to jest ne nekih, nego 95% je ispričala bukvalno laži i to imaju priliku da gledaju gledalci. Šta je lagala konkretno? Pa 95%, Darko, konkretno. Znači onda sve, šta? Da sam želio da pričam šta je lagala, vjerovatno bi do sad nastao karambol. Ali ja nisam želio da nastane, tako da, kao što vidiš, skroz opušteno i normalno pričam, kao što mogu da budem Zola iz Zadruge 2. Standardna priča, kao što ste rekli i na samom početku emisije, Miljana Zola... Nešto novo između njih? Ništa novo, sve isto. Sve isto. Sve je isto, samo njega nema. A Boga mi ga ima, nije da ga nema. To će se vrtiti tako još.
još nekoliko godina s njima. Mislim, šta više oni mogu da urade? A šta je poenta ovog što Zola otkrije Jorgan i pokaže gdje je Miljana držala ruku? Pa šta je poenta? Ona kaže, držala sam ti ovdje na stomaku, on kaže, nije držala si... A Zola generalno voli da ponižava devojke. I on i njegovi drugari generalno vole da ponižava. Pa šta su snimali u onom apartmanu? Ma, da, i kačio klipove. I onda posle toga opet bude sa tom ženskom, to jeste sa Miljanom, i posle tih klipova i svega. Tako samo pljuješ sebe i... Pa dobro, nisu isti. On me po meni nije muškara sa tim svojim postupcima, to mi je katastrofalno. Isto je to uradio sa Lady Di kao nešto zbog piva je ponizio. Najstrašnije je da znajući šta će se desiti sa njom, da će tu biti haos između nje i Miljana i on je to znao, ali njemu su bilo u interesu samo ta piva da dobije, da se napije kao stoka i onda da ponizi i jednu i drugu. I uspio u tome. Na kraju Miljana porazbijala svu šminku od Lady Di. Jeste ispratili to? Poznato, već kakav je to haos bio. Nije to ništa. Ma ona je kriva, Lady Di, ona zna u što ulazi kad ulazi u odnos sa Zolom i kakva je Miljana i šta će Miljana uraditi. Svaka devojka koja uđe u taj neki bliži odnos sa Zolom mora da bude svesna i da se zna posljedicama. Da, da, da. Tako da, ništa novo i to. I pritom meni je najsmješnija reakcija tu gdje Lady Di očekuje da obezbeđenje tu zaštiti njenu šminku. I u zonu ništa ne reaguje, čak je spustila loptu i sad krivi Zolu. Niko ti nije kriv, sama si kriva jer si znala kakva je situacija. A Zola je to samo iskoristio da bi se napio, kao što sam rekla. On svuda gleda korist u svim mogućim odnosima. Ja njega ovako nije loš kao ortak, to sve stoji. Ali u tim ljubavnim odnosima on samo gleda korist, da se ispreda sa devojkama i uspeva mu iznova sa svakom devojkom do sada se zezda na taj način, tako da one su jedine glupe u toj situaciji, dok jedina Miljana ga najbolje pozna i zna kako da funkcioniše sa njim. Međutim, ona ga donekle i voli, tu postoji ljubav sa njene strane, a sa njegove strane nula, nula precrtana, kakve. Korist, samo korist. Korist i samo korist, kaže Marijana. Ja ću vas, poštovani gledalci, posjetiti na broj telefona 0677-300-300. Pozovite nas da čujemo kako je vaše mišljenje o situacijama koje gledamo večeras što se tiče highlightova i naravno ako imate da postavite neko pitanje za naše goste. Idemo na sljedeći highlight. Brutalno ti stalo. Brutalno vidi boli. Daj, molim te, zaveži ta muda nešto. Samo veži nešto, da. Daj, molim, zaveži nešto. Da, veži nešto. Zaveži. Slušaj, Miloše. Koja muda? Stavi ga u bulju. Još se hvali da ih nema. Stavi ga u bulju. Kaže, nemam ja muda. Ne, veži nešto, veži neki duksić okolo. Ljudi, kaže Uroš, nemam ja muda, koja muda? Zaveži tu crvenu okolo. Ja nemam, viš kako mi je ravno sve, ništa nemam. To, e to, ne. Stvarno ne gledam na te čovjek. Ne vidi se ništa. Pa ne gledam. Koji je cel? Pa šta dupe to umjeti? Bio sam je u Sarajevo. Jedan te bio. Kad dođeš kod meni, ja ću kupiti ugor. Takav nećeš dolaziti, moraš normalno se obučiti. U Sarajevo? Da. Šta fali? Nećeš takav, sigurno. Znači, kada se pojavim u Sarajevo? Uzeću ti duplo dupe, ono. Ja sam bio u Sarajevi, ja, znaš ko mi je dolem? Takav. Nisam bio takav, sam bio sličan. Ovakav sigurno sa mnom, neće da nas neko izubija gore. Nije, znaš ko su tamo prijatni? Ja sam bio, pa mislim... Pa šta treba da meni dobaci tako ti? Ne, neću ovako, mi za trening. To je, mora da se trese sve. Da se trese. To je. Ali da ga je tresao. Moraš vi kako one, da vi tako njih dve drže. Ajde, digni to. Ova Balenciaga moja, ko da ima u teg. Mora. Ajde. Uroša, nije lako kad je teško. Sunce. Druga noga. Druga noga, ajde Uroša. Ajde. Ajde. Izdigni se cijelom. Ne mogu. Sad ću ja vam pokažem glasno. Meknu i... Ali imaš ono za to? Ruka gore. Imamo, će trako. Idemo pišu, majke. Što imaš dupe? Evo na ljubiću. Jedna ruka. Jao. Ne mogu. Jao mi ljubiću. Previše grozan prizor. Au. Ne znam gdje je. Meni je ovo zagrevanje na polju inače. Idemo, ajmo. Još 10. 9. 8. 7, 6, 4, 4, 3, raskoračno sad, stopala nas polja, to, i gleda sad ovo, pratim.
ovako ruke, ravnoteža, prava leđa, na napred telo i spuštaj se. 1, 2, 3, 4, 5 i 1. Da osjetiš da zategne kad ustaneš. Polako radiš. Polako. Ajde, polako. Druga ruka sad. Ajde. 15 komada radi. Jer brojiš? 3. Ajde. To. To. Bravo. Urušimo treće vodu. Četiri, pa ti možeš reći malo. Ovo, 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 U isto vreme dižeš noge i prednji deo tela. Ruke stavi ovako. I, me si neskapirao da ne moram da legnem da ti pokažem. Dižeš se. I noge i ruke. Ispravi noge. Eto. To. To. Hit, ajde. Još imam jednu seriju. Jer ti sad osjećaš kako ti tisče. Ajde. Ali polako, nemoj da se bacaš toliko. Polako, to. E, bravo. E, ovo već izgleda profi. Ajde. Ovo je top. Pokaži ša ovu vežbu, molim te. Sad, samo da vidiš ša ovu vežbu. Kada je ovu vežbu? Ovo. Vraći nam se Šarančić. Ajde. Gledalci, vratili smo se u studio, a kako mi režija javlja, imamo prvo uključenje za večeras. Pa da čujemo ko je sa nama. Halo, halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, ko je sa nama? Ovde je jedna penzionerka, jer se uglavnom većina nas penzionera javlja. Penzionerka. Dalila, je li tako? Dalila, jeste. A kako se vi zovete? Ja se zove gospođa Vesna. Gospođa Vesna. Da, a ti si devica u horoskopu. Jesam. I tako, jel mogu da te pohvalim? Možete, naravno. Pa pohvale su uvijek dobrodošle. Da te pohvalim da si kao svaka devica veoma pametna osoba i da je šteta što radiš na Pinku. Hoću da kažem, preporučujem ti da upišeš studije neke. Nemojte, molim vas, pa nije šteta što radim ovdje, treba da bude pohvalno što radim na Red televiziji. Da, ali to je malo za tebe, ti zaslužuješ više. Pa znate kako kažu, u životu uvijek možete više, ali morate ići ljestvicama uspjeha korak po korak i ljestvica po ljestvica. Pa dobro, moj ti je savjet, ja sam profesorka inače u penziji, da ti kažem da još nije kasno i da treba da počneš nešto da studiraš, sebe radi, a ovo možeš da radiš ovako. Inače si vrlo pametna žena. Hvala vam mnogo, gospođo Vesna. Da li vi pratite Elitu? Pa znaš kako, pratim, ali hoćeš jedan komentar u vezi sa, recimo, Janjušem? Hoću, naravno. Recimo, on je jedan lenj čovek, veoma lenj, i zato se i drži te svoje žene nekadašnje. To je moje mišljenje o njemu, od uvek bilo. A kako komentarišete vezu između Janjuša i Janili, to jeste ovaj odnos koji se vežu? Ne bih imala nikakav komentar, on je nepredvidljiv, ali u svakom slučaju mora da ima oslonac neki kad je u pitanju ili njegova žena ili neka druga žena. Jer on ne može ništa da radi više, a nikad nije ni radio nešto. Naroče to ću reći, bio je košarkaš, jel tako? A sad je već čovek zreo i bole ga leđa i on ne može ništa da radi, jel tako? Da, bole ga leđa. To je moje viđenje njega i od ranije. Aha, a kako viđenje imate o Maji Marinković? Maja Marinković je blizanac u horoskopu, veoma nedosledna, prevrtljiva, nije joj zaverovati. Kažu svi dobar čovek, ali jako je dobra sa tatinim parama. Ne znam šta su njene pare, a šta su tatine pare. Mislim da je to jedna nesrećna mlada žena koja nije doživjela mnogo toga što je trebala da doživi svoje vremeno. I od detinjstva i u mladost, pogrešno vaspitavana, ali ima prirodnu inteligenciju. Ali kao što je imao i onaj Filip Car, koji ima osnovnu školu i prirodnu inteligenciju. A recite vi meni...
Kakvi su rakovi, po vašem mišljenju? Rakovi muški, ženski? Ženski. Marijana Zonjić je rak. To su energetski vampiri. Tačno tako. Ili takozvani emocionalni vampiri. Ja nisam astrolog i astrologija nije nauka, da se razumemo odmah, da znate s kim pričate. Teška je kao rak, tvrdoglava, plašljiva prilično, nesigurna. Plašljiva. I traži večito neke ljude kojima će ona da priča o svojim problemima, ali ne i da čuje druge. A, bravo, gospođo. E, sviđa mi se ovaj komentar. Ovo ću isto da zapišem. Ali samo još jedan put da ti kažem. Moram da ti kažem, pošto sam ja starija žena. Astrologija nije nauka. Još jedan put. Ja sam se bavila to. Ja sam studirala jednu vrlo ozbiljnu nauku i neću da se brukam sad da pričam o astrologiji. Ali to je iz života. Dobro, naravno, da, imamo svi neki hobi koji volimo da tumačimo slobodno vrijeme. Da, tako da su to teški znakovi, zavise od meseca, njihovo raspoloženje je vrlo oscilatorno. Iz najboljeg raspoloženja mogu da padnu u depresiju, duboku kao okean, odakle ne može niko da ih izvuče. Evo, Marijana kaže da je sad trenutno u depresiji. Pa da, to je vrlo promenljivo, to sve zavisi kao od meseca, to kaže astrologija, a ja lično kažem isto, pošto ja imam sina raka. Tako, ali ti si meni najbitnija. Ja hoću mnoge pohvale za tebe, jedino što si bila emocionalno nestabilna u onoj vezi tamo, gde nije trebalo da se daš toliko, to ti je greška, naučila si nešto, pouku si izvukla. Naravno, nisam trebala da se dam uopšte, niti da ulazim u to, ali dobro, nije to ni važno. Ali samo da ti kažem, raskid vaše veze je nastao po mom skromnom ubeđenju, ti si mnogo jača bila i on to nije mogao da podnese. Ti si mnogo jača bila, on nije mogao to da podnese. Da, da, ti si bila jača, bez daljeg. U svakakvom pogledu. Pretpostavljam da imaš srednju školu. Ja? Ti. Ja imam 3 razreda osnovne škole. A neće curo biti, ne možeš mene opraviti. Šalim se, naravno da imam i osnovnu i srednju školu. Imam jednu godinu završenu pravnog fakulteta, drugu upisala. Nažalost, nisam nastavila tim putem. To ti je životna greška. Ali eto, dobro. Kako kažu, nikad nije kasno. Možda se ja vratim. Samo da ti kažem, moja majka je u 48. godini upisala fakultet i završila ga. Eto, sve pohvale, svaka čast. Pored 3 ćerke, samo da ti dam malo impulsa i elana. Nije kasno još uvek. A drugo, ti imaš dovoljno pameti, inteligentna si i vredna si i kulturna si. Hvala vam, gospođo Vesna. Ne znam šta da radim sa ovolikim komplimentima. Pa, slušaj, ja dugo još iz ranih sezona, ne znam, ja ne mogu da se sećam koje su bile, tako imam mišljenje o tebi, ali se nikad nisam rešila da telefoniram. Ovo je moj prvi poziv. Znači, ovo je prvi poziv? Prvi poziv moj, nisam ni znala kako treba. Niti vladam sa ovim tehnologijama, informacijonim i tako, niti me interesuju. Iako sam završila vrlo jednu ozbiljnu nauku, ali to nije bitno, to je prošlo sada. Ja pričam sada o tebi. Samo da znaš da sam uvijek, evo, zbog tebe gledam ovo sad trenutno. Pa hvala vam puno. Meni je zaista čast i zadovoljstvo kad čujemo ovakve rečenice i ovakve pohvale. I ti imaš samo 30 godina. 30 tačno. E, vidiš da i to znam. 30 okrugli, gospođo Vesna, gazim leto 30. A ja, gospođa Vesna, ima 76. O, svaka čast. Meni ovako preko telefona baš djelujete kao da se dobro držite i dosta mlađe mi djelujete. Nisam mlada, a starija sam osoba. Rekla sam ti koliko imam godina. Ja sam lav u horoskopu, ali ti si pametnija od mene, bez obzira na moje silne diplome. Znaš u kom smislu hoću da ti kažem? Ti si kao devica analitična. E pa to jesam. Dosta volim tako da se bavim raznim analitikama. Ne znam dok li će me to dovesti. To je tvoj genetski kod. To je tako si rođena ti. Ja sam sedmica. Tako su mi bar rekli. A dobro, ja ne znam toliko, nisam se ja toliko izuzivala. Pa ne znam ti numerološki broj. Ali ako si ti meni od ove gomile učesnika, inače, zapala za oko i kada ja hoću tebe da gledam, to je da te više slušam, to je mnogo važna stvar.
Hvala vam, Vesna. I još nešto, ti si, imaš smisla i da se za modu i da se doteruješ, u zadrugama si se lepo znala da središ, sada malo manje, sad nisi mnogo zainteresovana za to, a imaš tu smisla. Aha. Jel' tako? Pa ne znam, ako vi tako kažete, ja ne volim zaista sebe da hvalim, to više volim da čujem od drugih ljudi. A što se tiče moje mode, pa u skladu sa godinama. Ne, ne, ti si još mlada. Ti si jako lepo izgledala, čak si bila izazovna po pitanju odevanja. Sad prelazim na drugu oblast. I kao tako si mi bila vrlo interesantna. Imaš ukusa, a sada više ne. Sad si se malo, kako bih se rekla, opustila i tako, verovatno imaš neke druge obaveze. A nemaš ni motiva. Imam druge obaveze, imam druge obaveze, ne mogu da se bavim oko mode, ali tu sam ja. Znate kako, ja se oblačim onako kako meni raspoloženje u tom danu odluči. A misli kako sam ja primetila tu razliku? Pa jeste, ali niste prvi, zato se i slažem sa vama, jer niste prvi koji ste to primijetili. Mnogi su primijetili da sam počela malo drugačije da se oblačim, drugačije da se stilizujem, da nisam više onako kao prije. Motiv je u pitanju, tada si htela da budeš lepa. A sada želim da budem ružna. Ne, ne, samo si se malo opustila. Samo da ti kažem, da si ti jedina Bosanka koju ja sada čujem. Ja sam, inače, Srpkinja Šumadinka. Aha, Šumadinka. Ti vrlo pravilno govoriš. Hvala vam mnogo, zaista ne znam šta ću sa ovolikim komplimentima, jer ja uvijek volim da kažem da sam navikla na one hate komentare, na neke osude, pa ovako kad čujem neke lijepe komentare, ja ne znam baš da se snađem, osim da vam kažem hvala vam. Ali moraš priznati da sam te dobro prostudirala. Jeste, zaista u tačku ste pogodili se. I to samo gledajući televizijski program. A zamislite da me upoznate uživo kako biste me prostudirali? Pa vidiš da ja bi te naterala da nastaviš studije. Da nastavim studiju. Pa nikad se ne zna. Možda i nastavim. Možda ne ovdje, možda u Americi nastavim da studiram. Nebitno gde. Samo ta čaga nešto znači. Odo ja na Oxford. Kako ste rekli? Ta čaga, diploma. Diploma znači? Da, nažalost znači. Značila je u moje vreme mnogo više, ali sada manje. Ali je ipak ulaznica za neke stvari. Jeste. Moram priznati da jeste. A drugo, ti imaš dovoljno inteligencije, a drugo, ti si radna, vredna. Jes. Ja to znam iz zadruge, znam. Jes. I tako. I još nešto, jača si kao ženska devica od muške device. Pa dobro zapamtim. Pa kažu da su žene inače sada u ovom 21. vijeku mnogo jače od muškaraca. Ti si jača od mene. Au, nisam valjda. Da, ja imam jako jedno dobro obrazovanje, hoću da kažem, jak fakultet, naravno, iz Titovog vremena i tako. Ali ti si jača od mene, zato što ja imam i drugarice device i znam kako vi razmišljate. Ti si analizator. Da li je lijepo imati djevicu kao drugaricu? Da, pouzdana je i sigurna. Pouzdana je sigurna. Da, ali ima jedna rečenica, to je iz astroloških knjiga. Linda Goodman, američki astrolog, napisala knjigu Potraži u knjižarama. Kaže, device se ujutru bude da bi se sekirale. Je tačno, i to je tačno. Ja, gospođo Vesna, čim se probudim, ja se nasekiram. E pa, čuješ da Linda Goodman, sunčani znaci Linde Goodman. Sunčani znaci. Potraži knjigu. Potražit ću tu knjigu da pročitam, da vidim ja što se Linda sekirala kad se probudim. Da, to je Amerikanka inače. Amerikanka. Pa eto, sve me vuče Americi, vidite vi to. Uskoro ću i ja možda tamo da se pridružim, pa ću čitati Lindu iz Amerike. Ne, ne, ti ovdje pročitaj pre nego što kreneš. Ja ti kažem da ima knjižara. Aha, da se pripremim za put. Dobro. Da. Pozdravi tvoje goste. Hoću. Što se tiče ove račice, kaže joj da nauči da sluša druge ljude. E, pa ja uvijek radim na tome, ali ne sluša ona mene, gospođa. Ja nju nazovem da joj se izjedam nešto. Ona meni krene o svojim problemima da priča. Tako je, tako je. Zato su to energetski vampiri. Jeste, troši me, mnogo me troši, ali dobro, šta ću to? Šta ću, nisam mogla bolju da izaberem, takva je, kakva je, pa nek me troši, šta da radim? Tako je.
svako dobro vam želim, a ovo je moj prvi poziv, samo da ti kažem. Ja se nadam da neće biti posljednji, gospođo Vesna. Ali, pa znaš šta, kada bi ova produkcija bila malo, kako bih rekla, pismenija, da objasni nama, penzionerima, da li ovo košta razgovor ili ne? Mi to ne znamo. Pa ne košta ovo mnogo, košta nešto malo, kao da ste nazvali vašu prijateljicu kući, tako da ne brinite se za račune. Ali hoću obaveštenje na televiziji da mi se to objasni, ne moram ja to da znam. Biće obaveštenje na televiziji, gospođo Vesna, zbog vas ćemo se potruditi da stavimo cijenu poziva ovako dole da ide na krolu, da vi možete da pročitate to. Eto, jedna primjedba za produkciju. Hvala vam mnogo, uvažavamo primjedbe kao i žalbe. Hvala vam mnogo, gospođo Vesna, na uključenju. Nadam se da ćemo se čuti opet nekom drugom prilikom. Čuli ste, Račice? Molim. Šta kažeš, Račice? Energetski vampir. Ovo tačno. Ne bih se složila sa dotičnom. Kako se ne bih složila? Ja bih se složila 100%. Dobro, svako gleda iz svoje perspektive. Ne bih se složila sa njom. Ali dobro, ja si ne razumijem toliko taj horoskop. Koliko znam, do sad su samo bile neke pozitivne osobine za moj horoskopski znak. I ovo je pozitivna osobina, ali crpite energiju. Ja ga ne podnosim i jedva čekam da pređem na svoj podznak. Ne podnosim to što sam rak u horoskopu. Stvarno, ja se to promjena raspoloženja. Bukvalno budem presrećna i onda iz te radosti pređem u neku depresiju i ne možeš da me izvučeš, iz toga nema šanse. Pa verovatno to i utiče na tu energiju i ljudi okolo mene. Otkud znam, ne bavim se time. Ne znam šta bih rekla, ti bolje znaš, eto kao moj prijatelj. Lažiš da ne slušam tvoje probleme i da prelazim na moje. Ja joj pričam nešto. Prosto, ljudi, imamo toliko problema da ne možemo na redu stignemo. Hvala za ružu, hvala za lava. A ja ovamo, kaže Marijana, boli me kičma, nešto mi nije dobro. Ona se zahvaljuje tamo, boli nju, šta mene boli. Dobro je ova gospođa procijenila što se tiče rakova. Nije. A i djevica, boga mi gospođo Vesna, svaka vam čast. Idemo mi na... To zato što je ona devica. Idemo mi na prvi pregled dana za večeras. Ja malo s Marijanom popričam o rakovima. Dan 90. 13.37. Odabrani, kao što znate, petkom je na vama važan zadatak nominovati jednog od učesnika elite. Bila je situacija u kojoj su odabrani olako shvatili ovaj zadatak, pa napominjamo da je odluka o tome koga ćete i zašto nominati jako važna. Napominjamo da odabrani ne mogu istu osobu nominovati više od dva puta za redom. Također je strogo zabranjeno dogovarati se oko toga koga ćete nominovati. Trebalo bi da ste do sada shvatili da nominujete onoga koga lično vi želite da izbacite iz elite, onome kome vi želite da li vidite leđa, onoga koga po vama više trenutak ne zaslužuje da boravi u realitiju. Čak se dešavalo i da odabrani nekog nominuju bez obrazloženja, pa s ovim putem opominjemo da ste obavezni da objasnite razlog svoje nominacije. Glasat ćete jedan po jedan, učesnik kojeg nominujete mora biti deo elite i ne može biti vođen jedan od dva potrčka. Dakle, učesnik kojeg nominujete ne može biti deo odabra. Dobro, ne pravimo ti. Ja bih da krenemo od tebe. Neophodno je da obrazložite svoje mišljenje, kao kažete zbog čega. Počuti se od toga, pa ne mogu se ne. Izvinjam se. Nisi trebao ti to krenuti. Neophodno je da obrazložite svoje mišljenje. Ajde, ajde, ozbilji se. Izvinjam se. Neophodno je da obrazložite. Uroša. Marko, ja ste mi ti. Daj, Jačo, pusti Marko. Ajde. Neophodno je da obrazložite svoje mišljenje i kažete zbog čega ste odlučili da nominujete za izbacivanje baš tu osobu. Napominjamo da razlog za nominaciju mora biti vaše lično mišljenje i da je zabranjeno nominovati nekog zbog sugestije i savjeta drugih učesnika. Počnite odmah, pozdrav, veliki šef. Dobar dan svima. Dobar dan, dragi odabrani. Kako ovo zvuči. Pa šta, ja bih Jovanu da nominujem. Razlozi su uopšte poznati. Loše utiče na sam tok reality, a to spletkarenje.
ta jeftina, kako da kažem, jeftina igra, jeftine priče, jeftini pokušaj da zavrtiš neku priču i ostalo. Znači, meni je to ono baš nekako više nego jadno i loše se slika. To bukvalno kao što kaže Aneli, šalim se, to je ono manje važno. I povišalo povuka. Manje važno, ne to, nego kaže ti ta sitna spletkarenja i ta jeftina reality igra, to mislim da nikome nije zanimljivo, pogotovo ne, ajde nas učesnike, ljudima koji gledaju od spolja. Mislim da to nije nešto što u pravom svetlu može predstavlja, kako se ovo zove, elita. Tako da elitu to ne predstavlja u nekom pravom svetlu. Tako da za mene to Jovana, ne bih dužio dalje. Doviđenja, prijatno. Nominovaću, kao što sam rekla, na igrici kome bi volila vidjeti leđa. To je Slađa Bošković. Treba da se vrati svoje porodici, svome Miletu koje doziva non stop. Mislim da ovdje sedi kao fikus. Svaku noć ispred nje je plazma i guarana. Samo jede, ništa drugo ne radi, tako da tračara je, ponaša se kao ona neka nanas, još je samo bavi, fali povez na glavi, ništa drugo ne radi osim što trlja rukice za stolom, jede plazmu i pije guaranu. 14.39. Šta fali? Šta fali, mora? Usi vruće pantalone. Ne, to se ne spušta toliko. To podigneš. Čuvaj ga se. Brutalno ti stoji. Brutalno, vidi bolje. Daj, molim te, zaveži ta muda nešto oko struje. Samo veži nešto, da. Daj, molim, zaveži nešto. Da, veži nešto. Zaveži. Slušaj, uroše. Koja muda? Stavi ga u bulju. Još se hvali da i nema. Stavi ga u bulju. Kaže, nemam ja muda. Ne, ne, veži nešto, veži neki duksić okolo. Ljudi, kaže uroše, nemam ja muda, koja muda? Dođe. Stavi ga u bulju. Ti njih samo nešto zaveži bolje, nešto da ti drži tamo da ti to ne sklizi. Ljudi, kako... Sve sam vidio u životu. Sad ćemo krugove da pravimo malo zagrevanje. Nećemo da trčimo. Nećemo da trčimo, samo krugovi. Hvala vam. Šta? Zaveži to crveno okolo. Ja nemam, već kako mi je ravno sve, ništa nemam. Natoša, evo na primjer šta što ima... Beži, ne gledaj mi... To, eto... Zaveži to, ajde. Stvarno mi gledaj... Ne vidi se ništa. Pa ne gledaj... Živjeti. Dobro cijelo. Mogu da uđem? Tako. Samo da potopim po sredinu. Da, bre, skini to. Skini to. Kada imaš neko dupe. A ne vidimo se bulja, brate. Skini. Da, skini i ostaje dupe. Strašno, eto. E, uzet ću ti ja one tajce sa kušiljima, ono, za dupu. Nabaviš to, Boga mi slušajma. Peđa, brate moj! Ima gore to kupiti na pijaci, ono. Maš. Sa dupe to umjeti. Bio sam je u Sarajevo. Ja nam te bio. Kad dođeš kod meni, ja ću ti kupiti ugore. Takav nećeš dolaziti, moraš normalno se obučiš. U Sarajevo? Da. Što fali? Nećeš takav, sigurno. Znači, oka se pavim u Sarajevi. Uzet ću ti duplo dupe, ono. Ja sam bio u Sarajevi, ja, znaš ko mi je bilo lepo? Takav. Nisam bio takav, sam bio sličan. Ovakav sigurno sa mnom, neće da nas neko izubija gore. Nije, znaš ko su tamo prijatni? Ja sam bio, pa mislim... Šta treba da meni dobaci tako s tim? Ne, neću ovako, mi za trening. Dobra. To je za trening, evo pa dobro ako je za trening. Neću ovo da nosim svud. 15.00. Kako je gore? Tavi, odlično. To je, mora da se trese sve. Da se trese. Ajde, da ne tresemo. Moraš vi kako ne, da nikako njih dve drže. Ajde, digni. Ova Balenciaga moja, ko da ima uteg. Ajde, Uroš, pa nema padanja. Mora. Ajde. Uroš, znaš šta ličiš, sunce. Druga noga. Druga noga, ajde, Uroš. Ajde, izdigni se cijelama, ne mogu. Ako ti je to teško, ajde ti dupe. Kako dupe? Da radiš, ajde, ustani. A znaš kako radiš? Sad ću vam pokažem, gledam. Metlu i... Ali imaš ona zad koja? Ruka gore. Imamo, će trako. Vidimo pišu, majke. Što imaš dupe? Evo na ljubiče sa što imaš teško. Jao! Ne mogu, previše grozan prizor. Jao, majko. Ajmo druga. Au. Ne, ne znam gdje je. Meni ovo zagrevanje napolju inače. Ajmo. Još 10. 9.
8, 7, 6, 4, 3. Nije to njegov. Ajde sad jedna ruka ovako, ovako, ovako. Njegov, njemo, ima i on svoje trake. Stranu pa se podižeš. Ne, ima i on sve, ne toliko, spustimo na ruku. Iznad kolena, čekaj. Tako, raširi kolena, raskoračni sad. Stopala nas polja, to. I glasa do ovog, pratim. Ovako ruke, ravnoteže, prava leđa, na napred telo i spuštaj se. 1, 2, 3, 4, 5 i 1. Da osjetiš da zategne kad ustaneš. Polako radiš. Polako. Ajde, ajde. Polako. Druga ruka sad. Ajde. 15 komada radi. Jer brojiš? 3. Ajde. To. Ajde polako. To. Bravo. Urušimo treća vodu. 4. Treća vodu. Ja to muškarci vole. To vole, da. I žene, tako. Rok. Bravo. 15, pa pauza, minut, pa opet je tako 4 serije. Ajde. Vratili smo se u studio. Jeste čuli za Darijana i Snežu? Joj, jesam, ne, mislim... Kao bračni par su ušli, evo sada više nisu zajedno. On je rekao da mu se ona zgadila, da apsolutno ne zna ni zašto je bio sa njom. Meni nema ništa onako nešto ženstveno lepo u njoj. Nekako mi je ta devojka antipatična i prosto ne pratim njeno biti sa njom u zadruzi, a ni on mi ono kao ameba neka. Tako da uopšte nisu interesantni i mislim da su promašaju ove sezone. Meni. Vane? Pa isto to mislim i ja mislim. Ona je beše bila u nekom drugom realitiju. Bila je ona u drugom realitiju, ali za njega kažu da je on nekako progledao od kako više nije sa njom. Pa dobro, on je malo drugačiji od nje, ali ona mi nekako kao nešto, kao neka tuta muta, nemam pojma, nema što da pruži. Ume ona da ga zavuče tako. Pa dobro, ume da ga, ali nije to to kako treba da se zavuče. Ali dobro, može će se tek sad pokazati. A mora malo da se nasmejem, vrućina nam u studiju, malo po malo smo... Pa izvinite, molim vas, režija ovdje i produkcija brine za vas da se ne prehladite, zato je grijanje pojačano na maks. Ali ne, stvarno, baš onako, oni bolje se on nekako sada tu malo progledao i vedrije. Meni je ona bolje se snašla. Ne, ne, ona se sad bolje snašla, ona će da napravi haos. Ma neće napraviti ništa. Koji posao? Ovaj, koji posao? Ne, ovaj, verovatno će se pokazati u nekom drugom svetu sad kad su odvojeni, pa ćemo da vidimo ovaj šta će da se dešava. Šta ti misliš, Marijana, u kakvom svetlu Sneža može da se pokaže? Kao Playboy zečica? Tigrica. Znate da je ona bila na Playboy stranicama, na naslovnim stranama? Sad čuvaj ti Bože. Stvarno jeste. Stvarno? Imaju slike. Imaju slike. Ja ne znam sad da li je to fotomontaža ili su zaista prave slike, ali ona kaže da je bila na Playboy naslovnicama. Pa ja bih voljela u tom svetlu da se pokaže. Da je upoznala Hugh Hefner. Da se pokaže u tom svetlu. Dobro prolaze Playboy začica kroz život. Zašto ne bi mogli Sneža? Ajde dok čekamo Snežu da se pokaže kao Playboy zečica, da mi idemo na sljedeći pregled dana. Sad ću jako da ti bacam. Držaš. Bravo. Sve da lupi. Ajde, ajde, drži, drži, bravo. Ajmo ja i ti ovo, ajde. Ajde, ajde. 4 komada. Bravo. Uroša, ne možeš da odradiš svaku vežbu po jednu seriju. Prelaziš, ništa ne uradiš. Lepo. Ajde, leždi na stomak. Možda će ti to biti. Tako. Gledaj me sad. U isto vreme dižeš noge i prednji deo tela. Ruke stavi ovako. I, me si me skapirao da ne moram da legnem, da ti pokažem. Dižeš se. I noge i ruke. Ispravi noge. E, to. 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 Hit, ajde. Još imam jednu seriju. Čekaj. Jer ti sad osjećaš kako ti stisneš. Ajde. Ali polako, nemoj da se bacaš toliko. Polako. To. E, bravo. E, ovo već izgleda profi. Ajde, to tu se steže dup, samo polako, Uroše, nemoj da se bacaš. Bacaj se. Znači, i to ti nije, a? Znaš kako sam ja radila, to bi uzme trak.
Da. Ovo je odlično i za donja leđa, i za dupe, i za zadnju ložu. E ti i to se ne sviđa? Odmori se, nemoj glavu na pod, da stavi ruku. Pokaži ša ovu vežbu, molim te. Sad, samo da vidiš ša ovu vežbu. Kada je ovu vežbu? Ovo. Vraći nam se Šarapčić. 17.33. Mene ti više uopšte ne interesuješ. Ti si meni mnogo pa u očima. Ti si za mene najveće razočarenje. Ti si za mene emotivni manipulator. Ti si za mene sve što si kleo, se lagao. Znaš koji je tvoj jedini problem? Ne mogu da te... Samo što vidiš koliko sam... Znaš da nisam upalio protiv tebe. Znaju, znaju i oni da nisi. Nisam. Pa znaju i oni da nisi. A vidjet ćeš kako ih palim i kad palim. Pa ću sve najavljivati. I govoriti sad sam na ovako poslu sam. To nima veze s tobom. Ne, interesuje me. Da li ćeš ti da pališ ili gasiš ili ideš u minus 300 ili da li ćeš biti u plus 300, ne zanima me. Ja ovdje radim kako se, ja ovdje živim život, radim kako se osjećam, ništa na silu ne radim, ne palim nikakve procente, ne kalkulišem. Ja sam to. Ja kalkulišem i u životu i uvijek ću kalkulisati. Nisam proračunata, ne igram se ničim emocijama i to što sam sigrala, Nenadovim, vraća mi se sve kako mi se vraća, stiže me kajanje, plaćam svakog dana. Ja sam shvatio u životu da sebi trebam biti na prvom mjestu. Ako nisam sebi na prvom mjestu... Pa onda ne bi spavao do četiri. I ako nisam sebi dobar, onda nisam i drugima. Nemoj da vičeš osmog čičara, stani polako. Pusti me te priče, ja sam ovo i ja sam ono. Stani ovo, ne poštoš ti sebe, čim ti? Sebi na prvom mjestu, samo sebe gledaš. Osmog čiću, čekaj, osmog čiću, i zabuliće se od zlobe, stani. Ti da si sebi na prvom mjestu, ti ne bi pomislio, kad vidiš 5 do 1, skakao bi iz kreveta. Ja ne vidim 5 do 1, nemam sata, jer ovdje mi se uništavaju moje lične stvari, sve mi je uništeno. Ne znam kada ti je to uništeno, sad ti bipnoa nisam. Ne znam, evo pogledaj, vidiš. Sad ti bipnoa nisam. Čak nemam ni sat, razumiješ? Sad ti bipnoa nisam. Možda baš zbog toga ne gledam na sat. Sad ti bipnoa nisam. Ti da razmišljaš o sebi, ti kad vidiš 5 do 1, ti bi već bio na nogama i već bi bio... Nemam stvari, drili. Od kad sam ušao, nestajem. 17.52. I ja se možemo usprdati. Možemo se ovom 100 puta posaditi. Možemo da imamo u milijun narednih godina isto mišljenje za sve jednu situaciju. Ali ti i ja u dubin duše ne možemo biti protivnici. To je suština priče. Ne možemo, to isto kao... Ja me razumiješ? Kao da idu... Kao da se takmiče, sad ću da ti kažem. To je isto kao da se takmiči... A nemoj da porediš. Čekaj samo da porediš. Ništa ne trebaš porediti. Jasno je mi danas. To je isto kao da se takmiči... Nemoj da porediš. Još ću da te... Nemoj da se porediš, nemoj da porediš nikog, ali koga god spominješ, uvrijećeš ga. Nema veze. Uvreda ozbiljna koga god spominješ. Nema veze, ako je to uvreda. Jeste uvreda. To je isto. Da porediš naš odnos sa bilo čiji. Tako da si ti ovdje radiš od procenta, radiš za realitija mnoge stvari, ja sam iskrena, živim život ovdje, ja najveće pravo imam za sve što mi uradila Anita, da ju uzvratim sada kad je najteže, jer meni je bilo najteže kad se ona poigravala sa mnom. Isto tako što mi je govorila sve za dete i ona i matora. Ali sam čovjek. Čovjek. Pre svega. A ti nisi čovjek. Čim spomeneš, jer namjerno djevojku uvlačiš. Tebi su procenti u glavi. I ostale ljude uvlačiš. Zašto uvlačiš? Što uvlačiš bilo koga? Što uvlačiš ako te ne zanima? Ako ne igraš realiti, ako si iskra. Ako ovo je djevoj u prethodna 3 mjeseca, sve od mjesec dana koliko sam ja ovdje, toliko smetaju ove stvari. Jer vidite kako sad namjerno potencira i priča o tom. Samo je bitno da se ovo čuje. Koja je razlika između tebe i mene? A da. Ti provociraš matoru. Koja žena je i srčani bolesnik i nije i dobro. Ja ako želim nešto loše, matoru, nek se mene vrati najbolje. Naučili smo tu rečenicu i kletve. Ja ti kažem iskreno, ali ja nikome neću da čutim. Kao si ti što se kleo u majku za slađu blindu. A meni govorio druge stvari. Nikad. Druge stvari. Nikad nikom u životu. Pa si se kleo za slađu blindu. Da. Blindu. Da, blindu. Košalinu, kako god. Kvadolinu. Šta sam se kleo? Bila i bebice na kvadolinu. Kleo si se. Kleo si se. Ajde, reći šta sam se kleo. Pa, sjeti se. Šta? Sjeti se. Jesam tako nešto? Sjeti se, da. Šta? Ono što si meni rekao, a za što ovo si se zakleo. Kako, šta? Za nešto drugo. Slagao sam ti da nisam rekao da sam imao seks s njom. Rekao sam da nisam imao seks sa njom. Zakleo sam se da nisam, mogu sad da se zakleo. Rekao sam mi.
da sigurno. Ja sam pokazao kako. Decidno. Ja sam rekao nisam imao i onda sam namirno. Decidno. I pokazao i rekao imao sam seks. Ću tebe da iznervira. I rekao već, ali ne, ja sam ću tebe da iznerviraš. Ne, bili smo u suprotnostima, nije tačno. To je tvoje. Dobro, ali ja sam se zahvalio. Vidi, Sara Marbelli priča, možda ti povera. Milana, ali ja sam se zahvalio. Ali ovo je dovoljno nama, sada pa će ti reći čao. Ja kažem, nisam imao seks. Idi. I šta je problem? Idi, Sara Marbelli. Ja sam se zahvalio. Evo, i sad se mogu zahvaliti da sam trekao da nisam imao seks. Ne, nisam rekao. Kako nemam se u sve svoje na svijet, da sam trekao da nisam imao seks. Rekao sam. Ne možeš mene. Ja kad se zakunem, ja znam da se... Dva puta. A ne iza se... Dva puta. To mi je najveća greška u realiji. Samo mi je to za sad greška. I javlja mi režija da imamo još jedno uključenje za večeras, pa da čujemo ko je to na vezi. Halo, halo. Halo, halo. Dobro veče, Dalila i celo društvo studiju. Jelena ovde. Dobro veče, Jelena. Kako ste, Jelena, u ovim čudnim danima sa ovim velikim promjenama vremena? Kao i vreme. Kao i vreme. Promjenljivo, znači. Da. Promjenljivo oblač. Promjenljivo oblačno. Jelena, da li ste ispratili naše highlightove za večeras, preglede dana, priču sa gostima? Jesam, sad samo ne znam highlightove po redu, ali... Ne morate po redu, da li ima neki koji vam se dopao ili vam se ne dopada apsolutno ništa? Smešan je Uroš, ovo sve ostalo je više manje. Znači Uroševe vježbe? Fitness. On je ko on smešan. Mislim, svi su oni takvi iritantni, ali mislim, smešni u suštini. Kako komentarišete odnos između Janjuša i Aneli? Između Janjuša i Aneli? Da. Pa sada da li da ti kažem, a malo me Janjuša zbunjuje. Ja sam bila ubeđena da se igra. I dalje mislim da se igra, ali sad ne znam šta mu je ono značila izjava juče. Malo me iznenadio. Ta izjava njegova je šokirala apsolutno sve. Baš mi je zanadio. Malo je, nije za njega da se on folira, da tako igra. Da je sad to priča radi foliranja. Ne liči mi na njega, ali me baš je zanadio i mislim da će ga pojesti ovo. Na koji način mislite da će ga pojesti? Pa mislim da je Maja mala beba za njim. Za Aneli? Da. Au... Znači, mislite da Aneli može da ga košta? Starija ima dete, porodicu, pa je naučila tiha voda breglom. Da li ste vi mislili, Jelena, da može doći uopšte do ovakve izjave posle onako gnusnih uvreda koje su pale između njih dvoje? Pa, moglo se reći jer se videlo da je ona prostila mnogo drugih stvari pre toga čega se držala. Kao žena, mislim... povređena, uvređena, pa je prelazila preko mnogih stvari koje ne bi trebala ako se tako predstavila. Tako da, kod Janjuša sve je isto. Kad si s njim u društvu, tako je. Jel vi mislite da će Janjuš ostati do kraja ove sezone? Jer inače kažu da je on poznat po tome da kada se zaista onako zaljubi do srži i do kostiju, što bi se reklo, da on tada napušta elitu. Pa, znaš šta, e, to sam pomisla juče. Ili je blizu pucanja, ili se stvarno zaljubio i da će gurati do kraja. Stvarno ne znam, stvarno me je zbunio. Znači, koliko mi je ovaj Crnogorac, koga sam videla prvi put, samo sam očekivala kad će da izleti napolje, mislim, pubertetlija. Aha, Nikola Bukević. A za Janjuša baš sam zbunjena. Ne znam, ono baš mi iznenadio. A da li vas je iznenadio odnos Milene Kačavende i Samira? Ma Bože, me oprosti, da li on je dečko normalan? Zašto, gospođo? Pa mislim, priča, a da li ga oni prave ludim ili on, kako se zove, toliko mutav? Znači, da ga ona tako ismejava tamo da on ne može da kaže, ama ženo, koji ti je đavo, kažeš mi sa strane da ti se sviđam, da ćutim. Da, može nešto da progovori. Ma ne može od nje da progovori, pa on ne smije da progovori od nje. Napraviš budalo od njega, on ko glup Crnogorac stoji i smeste. Nemojte tako glup Crnogorac. A mislim kao glup, neće, može Makedonac i Bosanac i Beograđani, nebitno. Nego kao osoba, eto. Aha, kao osoba. Ja reko, udarate i vi na Crnogorce, šta su se, reko, svi udružili? Ja sve redom, samo da je čovek.
Ne, nego, mislim, baš mi je grozna što se tako ponaša. Šta glumi ona cupku, neko ribo tu, sad se dere na njega i objašnjava mu što zna kako će da reaguje. Jer je tako reagovao i u pušionici i sude i sad ona kao odjedan put počinje. Mislim, još dugo vremena je izblamirat će se ona još brda puta tu. Tako da... Jeste vi u onoj skupini ljudi koji kažu da se Milena Kačavenda izblamirala za sve pare? Da. Ja sam odmah rekla, ta devojka iz 90-ih kad bi me videla, ispratila bi 90-te odavno na vratu. A recite... Imam muža i prezime, pa sam sada, ne znam šta da bi ti došao moj muž, kad bi ti došla, ja zaboravila bi na muža. Znači, mrzim takve devojke i te priče odatle, pričala sam ti, Dalila, za 90-te godine. Da, jeste, sećam se ja vaše uključenje. Po i po častima, znači, bataline. Istudivala je i drugaricu i sve je namestila i ona je došla tu da se samo opere, ne da igra reality. Sad je svuda učesnik, pa još malo će da se zaljubi, pa možda se i uda za pare. Pa dobro, nikad se ne zna. Nikad se ne zna šta se može u eliti izdešavati. Još imamo 7-8 mjeseci do kraja realitija. A neće ona nikad pokazati da ima dečka, nego čisto je to kao radi fore, znaš, radi igre. Mislite da će se uvijek ograđivati, da će postavljati neku ogradu? Da, jer već je svjestan da bi to bilo smešno, s tem da se pojavi neki wow, školovan, ne znam, neki sa parama, što nema šanse da tu dođe, šta će. Pa nikad se ne zna, eto mi imamo jednog gospodina iz Dubaja koji se često uključuje u našu emisiju, on kaže da ima i novac i da je školovan i da mu je, eto, jedina želja... Nećemo ona tamo dopustiti, može samo Cedoljiću da dobije, vidimo se napolju. Aha. Neće, ona toliko da ide nisko, toliko glupa nije. Znači, ne može doći do nekog dubljeg odnosa. Pa evo, vidiš kako se ponaša prema Crnogorcu koji se zbunjuje. Jedno mu priča, verovatno sa strane, a drugo mu priča. Na kraju se ispalila ova koja je branila, što menja kosu non stop, kako se zove? Ko menja kosu? Na Perić je stavljena. Žana. Žana, je li Žana? Da. Ona je na kraju ispalila da mi je rekla, pa zar hoćeš, zar ne kapiraš da hoće ti kaže da neće ništa u kući da se sazna. I tad sam ja prvi put čula da je ona u stvari s njim pričala nešto vezi toga. Ona ju je ono odrukala. Jer se ona pravila sve vreme blesava i kao juri me ovo ono, ja bežem, ništa ne razume. U stvari ona se dogovara s njim da neće nikad pred kamerama bilo šta da mu kaže. Znači to je zavlačenje. Pa da. A jeste li ispratili možda novi bračni par koji se uselio u elitu? Jesam. I kako vam oni sad, gospođo Jelena, djeluju? Da li vam oni djeluju kao par koji će opstati ili par koji će se razdvojiti brzino svjetlosti? Sad sam te slušala i sad nešto sam se zbunila. Juče da su ulazili, ja koliko sam razumela, oni su 3 godine zajedno, a godinu dana u braku. Da, godinu dana su u braku. A 3 godine su u vezi. Da, upoznali su se u realitiju. E pa dobro, to je već 3 godine. A ovo je kako se zove, mnogo su mi simpatični i mislim da je dečko jači od nje i da će bolje da se snađe tu, ali se više iza njega bojim da će da poklekne, jer je među našima. Na koju djevojku bi on mogao da poklekne? Pa na Maju neće, jer su ih gledali s vremena na vreme, videli ste kako je pričao o njoj u studiju. Nije, dečko je fin. Vidi se da su fini. Ne verujem da će na Maju, na tako, pa ne znam koji će još dođu. Sad mi tamo u kući su sve deca, sve moja starija ekipa. Neka nova kuća, ne znam. Jer su sad toliko sigurni, verovatno su provalili da im se niko ne sviđa. Gledali su. Znači, oni velikim koracima idu... Taktičari su oni veliki, što je ovaj rekao. Aha, taktičari. Znači, vi mislite da su oni ušli sa taktikom? Velikom taktikom. Da li ta taktika može da opstane, Jelena, u eliti? Da li i jedna taktika može da opstane u eliti? Pa ne, oni znaju da... Ja mislim da je, pazi, sa Survivorsi treba ikakva mozga koji tu. Ali ja mislim da su se oni dogovorili i znaju da će ih napadati, da rasture, pa brak i sve živo, da će igrati neku igru.
veoma. I moguće da neko dogura vrlo blizu. Ja uopšte, mislim, ona, baš su mi osveženje. Mnogo, mnogo obećavaju. Vidjet ćemo šta će da bude tu, da li će biti između njih svađe, jer znate kako kažu i mi kad smo kući pa se sa našim ukućanima posvađamo, a pogotovo kada živimo sa toliko ljudi, vjerovatno će doći tu do neke rasprave i ko zna šta će tu još sve da ispliva. Da, ali možda je ona druga narav, ipak je ona Bugarka, možda je čutljiva, možda neće tamo da mu kaže. Pa znaju i Bugari da se posvađaju. Znam ja, s juga sam dole, znaju oni i kaka, ne znaju, znam ja da su crvene. Ali mislim da su, ne znam, i ona dobro ne razume jezik, tako da pola ne može da skapira šta će oni da je kažu ono sa strane. A i on je rekao nek se bori, ja sam morao da naučim bugarski. Da. Pa dobro, izborit će se i ona. I ona će vjerovatno da pohvata srpski jezik. Možda i zna bolje nego što se pravi. Mada. Svi se oni negdje onako prave malo, pa poslije kad odmakne vrijeme, kad vide da je zagustilo, da su možda negdje pred izbacivanje, svi oni počnu da pričaju i progovore i naš jezik. E, Dalila, da sam već tu. Djedović me razočarao. Zbog čega, Jelena? Zato što je poklekao pod ovom. Počet će da pravi bistu od ove, kako se zove, malo pre si spomenuo. Milene. Da. Koje kao prave da ne znam šta, dečko, ti vidiš šta ta devojka radi, kao grozna je, koji ti proziva ovo, ono i kao okej. Da po neki dobar savjet i to je to. A igra svoju igru, mislim. Ne kapir. Dobro, znate da je Marko Đedović tamo u ulozi komentatora i da on prosto nema te neke priče kojima bi se bavio. On se bavi samo o aktuelnim temama. Bavio se tada dok je Milena bila aktuelna, sada već kada je malo popustila, on je fokusiran na neke druge teme. Naravno, opet Milena tu je negdje isplivala sad sa odnosom sa Samirom, ali ko zna šta će tu da bude? Đedović jednostavno... Samo čudi što je tako oduševljen njom. Mislim, devojka mi nije nikakva pojava za oduševljenje. Dobro, oni se druže, a kad se sa nekim družite, mislim, ne možete napadati... Moguće tamo, pa tamo su se združili. Pa on je i sa Anom bio dobar, pa šta na kraju? Pa dobro, ne mora značiti da će kada izađe iz elite da bude u dobrom odnosu sa Milenom. Ne, ja mislim da će biti, pošto su mnogo toga pričali zajedno, ali okej, šta te drugo zanima? Zanima me da li imate neko pitanje za Marijanu Zonjić ili za Baneta Đokića. Marijana, kad ćete Udaja vidjela na svadbu? Eto, isto sam je to pitala na početku emisije. I nemoj da ti ova priča, astrologija i počinje od astronomije. I to jeste nauka. Tamo je neko priznaje, neko ne. Spada među naukom, a glavno je astronomija. Tako je. Pa bit će svadba prvo da nađem dečka, pa ovo. Pa vidite, bre, šta hoćeš više, lepi ste, mladi ste, probali ste, probili ste led, gotovo, šta će ti ti, Dalila, ne pravi se luda. Ajde. Ma što ja, Jelena? Prvi vodi se, mačići u vodu bacaju. Tako, nek prvo ona opet zagazi. I vi, Jelena, hoćete da me udate. Hvala vam večeras na ovoj emisiji, stvarno, možda mi naslutite, nikad se ne znam. Ma ja te vrlo dobro znam, ti ne možeš da me se setiš, a se uopšte ne brinem za tebe. Kako se ne brinete? Ne brinete se da se neću udati? Ne, za tebe da nećeš biti, da ćeš sad naučila lekciju, da ćeš pivati dobro u životu. E, pa baš zato što sam naučila lekciju, zato i... Neću sudam. Neću sudam. E, ja iz njena lekcije isto neću da se... Marijana naučila iz moje lekcije, neću da suda. Hoće da ti kupila lekciju da se razboliš. Neću se ja razboliti, tamo vam posla, ali kažu da Lila drži se ti karijere, gazi pravo, ne treba ti Udaja, nađi sebi dečka, uživaj sa njim, pa gdje vas noge odnesu, ja tako se sad vodim tim. Ja jesam za, do 35 vam ne treba muž nikoj. Prije koje? Do 35, znači ja imam još 5 godina fore da se zabavljam, posle toga... Ako bude htio da me ženi... Do 37. rodiš, posle i gotovo. Tako je. Sve ste mi lijepo isplanirali, tako ću se ja i voditi. A za Baneta Đokića, jel imate neko pitanje? Bane, drago mi je da je prošlo sve okej. Ne znam, oći dolaziš u Zadrugu. Ima li neke vesti zanimljive? Jo, ima svašta. Da ti nama kažeš. Pa ima svašta zanimljivo. Evo, pitajte me vi ako imate neko pitanje koje bi vam bilo zanimljivo da saznate nešto, eto,
konkretno? Pa ne znam sad za koga da se pitam od njih. E, ova Maja, ja ne znam da li ona poludela totalno. Pa to je kako nije, pa... Ja mislim da samo Šeri ona ovako obukla na ulaz. Šta ona misli da ide kroz crveni tepih? Pa i gola devojka ušla, bre, ali to je normalno. Pa tako, tako je moda, tako moda što bi rekao. Pa ne znam, ja iskreno... To je moda što se nosi na crveni tepih u Americi i samo ono budale. Gde ih slikaju onako, gledajte kako se... Pa nemojte, molim vas, gospođo Jelena, kad se ulazi u elitu, to vam je kao da ste na crvenom tepihu u Americi. Nema razlike. Ma da li ta su i Šeri isprozivala koja se tako obukla s 45 godina? Kako? Nisam vas razumjela sad. Kaže, ma i Šeri su isprozivali da se tako obukla, imala 45 godina. Dobro, ali Maja nema 45 godina. Pa to ti kaže, Maja je moguće super izgleda. A Šeri izgledala boli glava u istom takvom modelu 45, pa su isprozivali. E pa eto, godine, vidite, su godine u pitanju. Ne možemo se isto oblačiti sa 45 i sa 26. Možemo. Valjda, a pa možemo, ali će nas prozivati. Nemoj da me tiraš. Ne, kako ne možda me se sjetiš? Ja umrla bi od smeha. Ne mogu da se sjetim. Pa je. Šta da ti kaš? Joj, niste, Jelena. Ti znala, pričale smo mi. Pričale smo. Pobjeda u realitiju da si pobedila, brajde, bila sam nonstopu. O ne, ne. Sjetit ćeš se jedno. Sjetit ću se, ja ću razmišljati večeras gdje smo se mi čule. Razmišljaj. Na bitno što ti poruku negdje tamo, ali nećeš vidjeti. Pa pustite mi poruku, vidim ja poruke. Ajde, pustit ću ti da. Eto, pustite mi poruku. Hvala vam mnogo na uključenju. Ne znam šta da vam kažem, Maja mi je ono, haos. Strašno. Je li ima neko ko vam se onako dopada? Za koga biste voljeli da pobjedi? Iako je sad još rano da pričamo o tome, ali eto, onako ko vam najviše privlači pažnju. Da, mislim da je Matora zaslužila pobjedu, da je Janjuš zaslužio pobjedu, da je ovaj, kako se zove, pa i Maja. Kako god da je izdržala par jajci, je držala na svojim leđima, kao i ti, tako da je zaslužila. Znači, većinom su stari učesnici. Pa, šta su novi uradili? Kako mogu za jednu? Mislim, niko nije napravio neki bum. Pa, prave ga tako što ulete nekome u vezu, nešto na brzinu i obrukaju se. Da. Ne znam, evo šta je Anita? Da je bila super i sad možda bi bila super. Mislim, prošla super. Ali šta je sad ovo? Znate kako, Jelena, oni mnogo, mnogo obećavaju kada ulaze, zamažu na moći, a onda kada uđu tamo, od njih ništa. Morat ću ja da uđem u sljedeću sezonu i da razbucam ja svoju. Vidite, visinske pripreme odmah sada da upotrebite. Ma ne treba me pripreme, mogu iste sekunde. Iste sekunde možete. Izbacim troje od. E, dobro. Dobro, eto, imamo vas u vidu da ih malo razbucate tamo. Vidjet ćemo šta produkcija odluči, imamo vaš broj telefona. Dok je Milena tamo, dok je Milena, posle neću. E, bilo bi zanimljivo. E, znači sa Milenom u klinč. Da. Dobro. Hvala vam, Jelena, mnogo na uključenju. Ništa, čao, društvo, uživajte. Ćao, prijatno, vidimo se. Lijepo je ovako čuti gledateljke koje su vesele, raspoložene, da. I uvijek ja imam ovako gledalce koji stvarno onako bez, što bi se reklo, dlake na jeziku prokomentarišu apsolutno sve, pa sviđalo se to kome ili ne sviđalo. Znaju oni mene tako malo da potkače, ali navikla sam ja na vas, ja vas volim, samo vi mene kačite, nema veze, ja sam tu da sve izdržim. Idemo mi na sljedeći pregled dana pa se vraćamo u studiju. Nemoj to raditi, što radiš? Evo vidi, dok kreš njega prijeći. Eto vidiš. Viš kako ste zbogljeni bez obrazna. Baš ste bez obrazna, stvarno je sramota što radiš. Eto, zbog tog, jasno, eto vidiš. Mnogo bi zanimljivo kad se zbogljaš. Mjesto mnogo ljudi kojima je žao možda što neću da te ja otkrijem i pokažem što radiš. Šta sam radila? Pa, koliko santim, gdje si mi držala ruku? Ovdje. A gdje mi je polni organ? Ovdje. Gdje si mi držala ruku? Ajde, pokaži. Evo ovdje. Tu? Da. I ja ti kažem kad mi tu držiš ruku da mi se diže polni organ. I ovdje. I da. Dobro, što ako ti se liče? A možeš da to ne radiš?
možeš li da ne... Pa ti imaš problem što ti se diže. Možeš da to ne radiš više, ako ne želiš da mi se diže i ako ti to nije namjera. Namjera vredi ti se diže. A to mislim da i jest i da hoćeš da imamo to. To je glavni problem. Ti si bolestan. Pa onda nemoj mu ulaziti u krevet. Ne mantuj me. Samo mu krevet ne ulazi. 22 sata i 2 minuta. Elito, ovim vas zvanično obaveštavamo da je Irina Tuhod diskvalifikovana. Ona će na osnovu ugovora koji je potpisala snositi kaznu od 50.000 eura zbog samoinicijativnog napuštanja projekta, a TV Pink će tužiti shodno tim ugovoru. Veliki šef. 22 i 13. Jeste ja najbolji drug. Jedna od najdržih osoba ovdje. Jedna od. No. Osoba, ne muških, nego i muških i ženskih kao osobe. Ali jedna od. Jedna od. A ko ti je najdraža? Imam više najdržih ljudi ovdje. Dobro, ko ti je najdraža? Možeš da imaš jednu najdražu? Ne, nemoj sad to da me pitaš. Učekaj, brate, pa je. Neću, to je moja stvar sa travom. Ovdje ste mi Aneli, ti, možda, ajde, vas dvoje, da kažem. Odmah ti je rekla, Aneli, ti. Naravno. I ti. Nemo, molite, što me neće voli. I svi ovi odavde. Znači, Aneli ti je najdraža osoba, pa ja, pa idemo dalje. Ti si muško, ona žensko. Ne mogu da odvojim sad između tebi, nje nema sile. Ne, čekaj, Aneli, kako je rekla, evo ti joj reći. Ma pusti sad ti novi tjedan mešati. Nema reda se dalje. Ja gledaj Uroša da pitaš. Uroša, ko ti gledaj? Pusti me sa Urošem. To što si ti BFF sa njim, batali me sad sa tim stvarima. Pa meni je Aneli Janjuš. Znači Aneli na prvom, Aneli su ima čak. Na prvom mjestu. Ona kao ženska, ti kao muška. E sad, tu su svi zadobrani. Dobro. Ne, lažem. Ajde. Tu je, Vanja mi je isto. Ne. Baš. Dobro, tebi sam žal zna ko je omiljeni. Anita mi je bila baš. Ima svoje drugove. Ne, računajući moje prijatelje s kojima se družim. Novi, novi smo, ja i Miona. Da, Miona, ti, ovaj mali, po potrebi. Ali ovako idemo, znači Miona, pa ti. Ideš redom. Ja nisam Mioni najdržniji. Vidiš kako ja? Kod mene nema. Treću pa redu. 23 i 28. Ja sam Aleksa. Dragi Aleksa. Ne moraš da se predstavljaš, ja tebe znam. Elica. Drago mi je. Izvolite. Ajde, Elica. Ište. Izvolite. Hvala. Dobro se. Dobro veče. Dobro. Ite gore, Aleksa, ite gore do vođe. Proćete ga. Pa ćemo da posle pozdrav sa svima. Hoćemo. Niko, ljudi! Ćao. Ćao. Dobro veče. Evo, izvoli ko vođe, izvoli. Tiho! Tišina! Predstavite nam se ko ste, odakle dolazi. Ja sam Aleksa Erski, rođen sam u Beogradu, u Srbiji. Dolazimo iz Sofije, živimo u Sofiji posljednjih godinu dana. Ovo je moja supruga. Ja stoji se slobodno. Ja sam Elica Erski. Dobre, ste ludi? Ja sam Elica Erski i sam iz Bugarska. Bolje vas našli. Ja sam od 29 godina. 26 godina. I se bavim u Srbane. Čime se vidi? Bravo. Vi ste u braku? Gdje smo? Godinu dana. To je ništa. Ne broj se. Dobrodošli. Bolje vas
Elica. Aleksa, drago. Iako se razvedite, ništa strašno. Aleksa! Milana. Elica. Aleksa. Molim, slušam. Rvanjem se bavim. Imamo zajedničke prijatelje. Boško? Imamo i još više sad. Ilketa i Srećke, sve ih znam. Nemo da pričam. Hajde da se upoznamo svima. Ja sam Aleksa. Aleksa. Jesmo. Aleksa. Prijatno. Sad ćemo doći. Aleksa, drago mi je. Moja ništa manja, Aleksa. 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 Prijatno. Ćao. Aleksa. Ideš u nedelju kući. Aleksa. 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 Ti kažem stelo da znam. Aleksa, dobro. Dobro, što se radi. Evo ništa, uđu ovo, evo. Mali da bijem, druže, ovo je opara. Prijatno mi je. Prijatno mi je. Ja sam Aleksa, drago mi je. Aleksa. Aleksa, drago mi je. Aleksa. Aleksa. Prijatno, drago mi je. Drago mi ljudi. Prijatno. Ćao. Prijatno. Ćao, ćao. Ćao. Ćao, kamara, drago. Ćao, ja. Aleksa. Prijatno. Drago mi je. Ja sam Aleksa. Drago mi je. I meni je drago. Prijatno. Ja sam se upoznao s tobom. Zdravo, legendo, Aleksa. Jesi dobro, brate moj. Dobro sam. Bog, gospod, dragi, čuva ovdje. Zelo, kao normalno. Aleksa. Nisi mi treba. Ja nikad niko. Aleksa. Možemo, brate. Dobro sam, odlično. Prijatno. Dobro. Jel ga maltretiraš? Ma nije da maltretiraš. Ćao, prijatno. Ako, ako. Zdravo, ja sam. Treba će mi, ovdje će mi, ja mislim, najviše faliti. Daj da se vraćamo tamo ili kako? Jel treba da se vratimo tamo ili... Pravilo je. Nešto, nekako. Sedite gore da nas do vas gledamo, ako možete. Kaži mi, hoćeš da sedimo ili da pravi stojimo? Uživaj. Kako god došli. Slatki svi, uživajte. Dobro došli. Vratili smo se u studio, poštovani gledalci. Ana Pink RS, brzo svi da pročitate ogroman tekst, to jeste izjavu Snežinog tate. Kažu, za mene je mrtva. Otac Sneže Kušadasi otkrio šta je uradila sa dedinim testamentom, istirala nas iz kuće na ulicu i sve prodala. Rođenu sestru prijavila da joj oduzmu dete. Darijan je vrh, a nju svi sa razlogom mrze. To je izjavio Snežanin tata i ja sam zaista pročitala izjavu gdje sam onako ostala u šoku. Ona je svog vlastitog oca izbacila na ulicu i oduzela mu apsolutno sve ono što je on trebao da dobije u nasljedstvo od svog oca, to jeste Snežaninog dede, ali eto. Deda je ostavio u testamentu sve njoj, ona nije to željela da podijeli sa svojim tatom. Meni je ona, ja prvi put kad sam vidjela tu Snežu i ovog Darijana, da je tako zove, Darijan dečko, on lepo izgleda momak i pametan je i sve. Meni je to delovalo kao da mu je sipala nešto u piće da ga zadrži, da bude sa njom, tako su mi njih dvoje delovali, tako da ovaj, izgleda je spremna na sve. Čim njen otac koji najbolje pozna, mislim da ne bi izmišljao čovjek. Jel vas šokirala ova izjava da izbaciš rođenog oca na ulicu? Ma katastrofa, onda znači da je zla. Vi ne znate kakav je to tekst, ja sam ga pročitala sada dok su bile i reklame i zaista sam ostala onako u šoku jer je čovjek baš dao ogromnu izjavu. Joj se u očima vidi da je zla osoba, da je pokvarena. Kažem ti, meni je od starta delovalo kao da je sipala nešto ovom dečku u piće jer prosto mi je nenormalno takva osoba bude pored nje toliko dugo. On je procvetao sad od kako su raskinuli i to što uradila samom ocu. To je za svaku osudu katastrofa izbaciti oca bez obzira na sve to ti je otac na ulicu da ga ostaviš. Vjerojatno u nadi da ćeš ti prisvojiti to sve sad. Ne znam je li to njoj pripalo ili to je njoj pripalo i zbog toga je izbacila. Rekla je u izjavi njenog tate, kako on kaže, da je ona rekla to je moje i ti nemaš pravo na to i ne želim da te vidim više ovde. Strašno. I negdje je njen tata izjavio da ona pati od toga da bude poznata, da bude viđena slavna i da jednostavno Darijan nije dečko za nju, da treba što prije da se skloni od nje. E, pa ima i toga, moguće da je malo ona željna te neke medijske pažnje. Sećam se, ja sam bio klinac, imao sam nekih 20 godina.
i snimao sam tako neke pesmice koje su neozbiljne za današnje vreme i ona je bila u mom spotu, tada javila mi se da bude ozbiljno u mom spotu. Da. Pa to nismo znali. Da, tako da to smo, to je ona, ja mislim da ona iz, da li iz Obrenovca ili tako, tako nešto. Tako neki grad, nije iz Beograda. Nije iz Beograda, neki manji gradić. Da, sećam se i da su bila neke komplikacije, beše što se tiče njene odevne kombinacije, ona je trebala da bude nešto casual varijanta, ona je bila totalno, ono, došla gola i ja nisam imao šta da je dam da, da obuče tada. A meni, evo te playboy zečica. Ne, bilo mi je totalno pa degutantno. Da se ona oblači, da se zakopče od bilo mi je totalno degutantno, a što se tiče ovog roditelja i tog odnosa, mislim, stvarno ja ne mogu to da... Ne mogu da zamislim u svojoj glavi šta, da neko može da... Upravo to hoću da vas pitam. Prosto šta se desi u glavi jednog, da kažem, djeteta, bez obzira koliko mi sad imamo godina, mi možemo imati po 50, 60 godina, ako su nam roditelji živi, mi ćemo vječno da budemo njihova djeca. Šta se desi u toj, da kažem, glavi odrasle osobe da svog oca izbaci na ulicu? Ne znam šta se može desiti. Meni je to katastrofalno za svaku osudu. Ja bih sad diskvalifikovala najradije zbog toga što je uradila. Stvarno je delo ko zla pokvarena osoba. Eto, pokušala na sve načine i da bude poznata. Manipulisala sa svojom porodicom. Pokušala da bude i playboy zečica. Šta sve nije. Tako da, volela bih stvarno da se u zadruzi pokaže onako kakva jeste, ne da glumi, ne znam, neko nevinašce. I stvarno bih volela da neko da je ono, da je dotakne do te mere da prizna sve samo o sebi. Meni je jako žao, gospodina, baš onako sam se malo zatekao kad si ti tu vest pročitala. Eto, ako mu neka pomoć treba ili bilo šta, stvarno, eto, ja mogu da mu pomognem ako je na ulici ili bilo šta, mislim. Ono je ljudski što mogu da pomognem. Da. Ne znam, zaista za nju su rekli da jednostavno je osoba koja izgleda kao da nema emocije nikakve i da je onako drvena. Da, kao kamenjarka neka, da. Kamenjarka? Pa, da, kažeš. Ja kažem drvena, on kaže kamenjarka. Pa kažeš lepo. Ja to nisam rekla, ne. To je rekao Bane Đokić. Pa mislim, kako da kažeš drugačije za nekog ko nema osjećaja za roditelje, mislim, ajde, molim te, pa ne, svoje se meso ne jede, da li to dete, ocu ili majici ili roditelji svoje deci, mislim, najbolje pustiti i decu ono da budu svaštare i ništrije, mislim, ok, 21. vek, ali ne možeš ti, pa ja da imam dete, bro, vidi, ne bi mi dete bilo nevaspitano, pa nema sile te. Da, i zamisli, tako odhraniš ga, odrasti i kaže ti idi na ulicu. I on te ono kameluje totalno u glavu i još te obruka izblamira i mislim, pa čovek, zamisli ti koliko je čoveka natrala muka da on mora da... Da izjavu. Izjavu ovakvu neku koja je, njega je sramota. Da, i čak i izjavio, ja sam zaista pročitala cijeli intervju, izjavio je da nju i u prošlom realitiju niko nije volio i da jednostavno... Oni ne znaju neke stvari o njoj. A dobro, i s druge strane, eto, otac joj nije, ni ona je treba nešto tako da iznosi javno. A dobro, oni su, on je morao da da čovjek nešto pogođen i on je morao da da kao roditelj, ipak je ona učesnica, kao što je morao moj roditelj, kao što je morao tvoj. Znam, ali ne treba da ide baš da toliko detaljiše. A dobro, nije, ali rekao je konkretno, znam, misli koliko ga boli, ko zna šta ona njemu radila sve što, kad je on morao da kaže tako nešto, ipak. Ja vam kažem, dragi gledalci, kako vrijeme odmiče, tako isplivavaju razne tajne naših učesnika i ko zna šta će još tu da izađe na vidjelo. Klupko se odmotava. Mi idemo na sljedeći pregled dana. Ponoć i 17 minuta. Matarak, htio sam da te pitam, da li smatraš da ovako sada, posle ovog perioda nekog koji je prošao i posle nekih saznanja koje si imala, posle razgovora sa Anitom i njenih izlaganja, da li smatraš da Anita još uvek do ovog trenutka nije bila u potpunosti iskrena prema tebi kada je i otvorena kada je u pitanju njen odnos sa Mateom? Pa da, sigurna sam 100% u to. Ispričala je ono samo o čemu se pričalo ovde i negde šta je ona davala izjave napolju, šta smo mi ovde dobijali. Sigurno ima mnogo toga. Čak i kad bi ja sela da pričam ovde sa njom, ne verujem da bi mi to rekla. Možda da smo napolju nasamo da bi sve onako rekla. Mislim da još ima nekih stvari koje nije priznala i koje neće priznati ovde. Da ne bi možda imala neke napade, još veće osude ili kako god. Ne sad nešto što želim, ja ne više da olakša. Moje mišljenje, jer da je tako i da je htjela, ne bi ovako radila sve na ovaj način. Eto, opet sam sinoć dva puta je već rekla tako da devojku tu ne mrzi i tako sve to da je, eto,
očigledno ravnodušna prema njoj i ima pravo da bude. Mislim da mnogo toga ima više da raspravi sa njom nego sa mnom. Kako je to moguće da ima više toga da raspravi sa Mateom nego sa tobom, budući da je sa tobom, bar ovako na izgled, imala negde sadržajniji, duži odnos i sa tobom je pre svega u braku, još uvek? Još uvek, na papiru jeste u braku, ali što se mene tiče, apsolutno nismo u braku. Se ti osjećaš kao slobodna žena? Pa osjećam se kao slobodna žena, tačnije osjećam se da nisam u braku sa njom, nema šta, nije mi više žena, pokušavam da je ne gledam tako, bez obzira na osjećaje, ne zaslužuje apsolutno da je uvažavam, niti da nosim moje prezime, već sam rekla. Šta je razlog zbog čega se ona, na primjer, nije obratila tvoje porodice ili na za tebe prigodni način pokazala da je krivo, da se kaje, da šta već? Ne znam, ne želim da govorim, da pričam kako bih ja i šta bih ja uradila. Ja znam kako bi se ja osjećala. Očigledno nismo svi isti. Svako ima taj negde stepen pokvarenosti u sebi koji nosi i tako to i pokazuje, da li u svojim izlaganjima, osjećanjima, u delima. Tako da ja ne mogu njoj da pričam šta bi ja uradila više i kako bi se ja ponela. Jer iskreno, sve ovo što i drugi kažu i što ja ovde pričam kad uradi, više mi izgubim i tu draž. Više mi nije validno. Jel me razumeš? Ako ja treba ti crtam kako da mi se izviniš, da. Da. Pa sad posle ovog i da ustari da kaže, eto jeste, ja sam bila zbunjena, pod pritiskom sam Darko, nije da ja to ne mislim, ja to i tekako osjećam. Ne znači mi. Ne znači mi. Kad je vidim, osjećam se prazno. Razumeš? U tom smislu, u tom delu. Ne kažem ti za ovo što pričam već danima, što sam rekla da neću više da pričam ovde. Jer mi više suludo da ja pričam o nekim svojim osjećanjima, a da neko... Ali me kapiraš što ću ti kažem? Neću više da dozvolim bre to sebi. Šta bre? Se ponižavam bre ovde. Boli me uvo, samo me, kažem ti jedino što tako, evo i sad ti kad me digneš odmah se istripujem, ti kad mi daš neku novu informaciju, jer kad uđe Milan ja ne mogu, mene vrati na svih onih prethodnih 10. Razumeš, ubija me u pojam, ubija me, psihički me tu ubija, nervira me te stvari, prolongiranje tih stvari, svega, ko zna šta tu sve ima. Tako da želim joj samo da se skloni od mene, da mogu, sad bi je poslala da imam neku moć ili da pošaljem sebi ili nju, da ne platim kaznu. Sorry, ne bi sebe. Što bi sebe? Hoću uzmem pare. Što sebe da pošalješ? Imam kući, bre, porodicu, trebam novac kad sam već pukla tolike pare. Evo, neka, volela bi da imam moć da mogu sad da izbacim odavde. Eto, priznajem ti iskreno, šta sam? Dobro, bi negdje razumljivo, da. Šta, sad da budem kao, pa ne bih volela, ne bih volela da se zaduži, da bude diskvalifikovana, to nikako ne bih volela, to nikome ne bih volela i to sam joj rekla da radi pogrešno, ali ovako da mogu, da imam taj čarobni čapić da nominujem i da izbacim, izbacila bi odmah. Ponoć i 27 minuta. Šta pričala si još? Šta gledaš se sa mnom? Iskreno mi kažeš? No, ne, ne. Jel pričaš s njim? Dobro. To kod vas pa se pomirite ujutro. Ne. Ne verujem. Šta ne, šta je uradio? I uradio s kim što? Šta? Pitaću vas novinari svakako, kažu mi što je uradio. Nije ništa konkretno. Nego? Nego je prosto ta promena. Avioni, kamioni, pre nego što smo se spomenuli. Sve, pažno. A sad... Kontra. Sad boli me. Nisam ja ovo što sam ja ovde, razumiješ? Izgubila si sebe u svemu. Ne mogu da budem ono što jesu. Isto tako, dve godine smo oni ja bili ko baba i deda ovde. Nikog nije zanimao naš odnos. Nikog. Ko baba i deda. Sad će da te piti od Zola uzrok. Kakao? Pa pošto on počeo da priča, razumeš? Kakao?
Ja sam se zaljubila s ovom, pa smo toga više se prešnijim. Teodora, hoćeš da budeš s ovom? Jesi normalna? Ja, iskreno. U životu, ne znam. Pogadimo. Za tri života. Za tri života, što ti bre, si normalna? Si luda ti. Daleko bilo. Jesi, još mi taj blam treba. Mislim, ne mislim, razumeš? Da. Mislim, ništa loše, ali... Ako sam prevarila dečka jednom, i to jedva, sigurno neću opet da to uradim. Pa ne sam ja drolja, skačem s jednom na drugom. A inače, o tvoj tip? Ni po čemu. Ni po čemu, ni po čemu. Dok za mene sra ne bi... Za mene ne brini, za dok... mene ne brini što sam gledeća. A za mene sra ne bih rekla ne. I ja ne bih. Pa? Neću ništa da komentariš. Kakav bro mensu. Ni mensu? Pa ti kažeš da znaš mog dečka. Pa znam. Kako ga znaš? Pa lanila sam, rekao mi jedno osobno. Saznala sam. Nije u realitiju. Kakve bre, čoveče. Kad sam bila na kontrolu. Ne bi ušao, ne bi više... Ni tu je pisao, ni bilo šta ležila. Taj čovek ne bi ušao ovde za tri života. A saznala sam da se zove tako, kao što sam rekla, sad sam zavorela. Nek tako i ostane. Jel sam dobro ime i prezime izgovorila? Ha? Rekla si dobro, da. Ima i prezime? Da. Tvoj ime je koja života. Zavorela sam, kunim ti si kako sam rekao. Hej, Bolesnik, 24 stanova, hej, majko moja mila, šta je meni sve pričao, ja ovo? Čut. A moja majka opravdava, kaže, hoće da ti se otvori. Iskompleksiran je. Uredan je, rada. Njemu majka plaćala stan i... Šatratrčao tamo na posao, telefon je, zovu ga, on zove druga i priča mu, sad idi na taj objekat, radi to, gde su majstori? Da mi pokaže kako on biznismen, razumeš? Dva kafića, skadarlija. A uopšte meni to nije bitno. Nemoj da me baronišeš. To ni meni nije bilo bitno, on mi to priča. Už ga dovedem u kuće, ali on se kuna u djeci i ljubi krst. Vratili smo se u studio, poštovani gledalci, nakon posljednjeg odgledanog pregleda dana. Kao što znate, u Eliti se dešava svašta nešto, iz minuta u minut, preokreću se situacije. Imamo sada novi bračni par koji se uselio. Pratit ćemo situaciju da vidimo da li će oni ostati do kraja Elite zajedno ili će ipak da se razvedu. Da li će se možda on zaljubiti ili će se zaljubiti njegova supruga. To se nikada ne zna. Ili će jednostavno doći do razdora između njih dvoja. Možda će im Elita samo pomoći da očvrsnu svoj brak. Miljana i Zola, standardno njihova dešavanja, pratimo i to, kao i Milena Kačavenda i Samir i taj neki, da kažem, ajde, malo manje od ljubavnog odnosa, a više od prijateljskog, još uvijek se ne zna na čemu su. Janjuš i Aneli pod budnim okom 24 sata prate se da vidimo da li će zaista doći tu do pomirenja i da li je zaista Aneli druga djevojka posle njegove supruge koja je osvojila njegovo srce na način na koji je on ispričao. Hvala vam na pažnji, hvala što ste i večeras bili uz Red televiziju. Ostanite naravno tu uz nas kao i uz Pink televiziju. Ljubim vas i volim vas i hvala vam još jednom, prijatno i doviđenja.